Ja bi predat te normalno. Ne radite. Rećemo, 5, 4, 3. Za sve nas koji jutro volimo da započnemo sa osmehom, jutarnji program za sve one koji više garderobe imaju bačene preko stolice nego složene u ormanu. Za one koji ne nameštaju krevet kada ustanu jer se vode logikom da će opet da legnu. Za one koji tokom nedelje kada ustanu da se spreme za školu ili posao, obuju dve različite čarape. Za sve one čije kolege nikada ne znaju da li se šale ili su ozbiljni. Za sve one koji razbacene stvari po radnom stolu zovu kreativnim neredom. Subotom i nedeljom od 10 časova na Red TV-u. Nered. Dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro, vredni, radni, pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Nered na Red televiziji. 10 sati i 1 minut, moje ime je Panta, a sa mnom je i moj verni prijatelj Kenta. Kenta i Panta. Kenta i Panta. Neko voli kad dobije Kentu, znaš, kad igraju. Ja, mnogo bi bolje bilo da smo Kenta i Panta. Pa meni bi bilo bolje, ne bi mogao da imam probleme, znaš, kao zbog imena. Ne, ali nekako Kenta i Panta, baš zvuče kao neka dva prava lika. Znaš o... I zvuči, brate, prosrpski, znaš, kao da, Kenta da. I Panta, više nego Panda i Kendi, mi, znaš, Kendi pogotovo. Ajde, kad će da nam dođu Kenta i Panta da se malo podružimo, znaš? A što je najveće, mi za većinu jesmo Kenta i Panta. Da, ne znaju oni. Oni niti znaju šta je Kendi, niti znaju šta je Panda. Ima nekih. Nemoj da se vređate odmah. Dobro jutro, kako ste mi? Lep je dan, napolju, sunce sja, ja ne znam koliko je stepeni. Reći će na moj pametni telefon. Evo, trenutak, uđemo u onu aplikaciju Vedr, jeli? Pa da. Je li Kento? Pa može, može. 23 stepena, sunce. Znači vidi, ono... Nedelja. Nedelja. Ne radiš, uživaš. Još ležiš, pustio si ovu emisiju dok se ono razbudiš, dok šta, dok ustaneš. Najlaganije, brate. Uživati u životu. Tako. Ne može bolje. Mi bismo isto voljeli da smo na vašem mjestu da ležimo, da smo pustili ovu emisiju i da ne mrdamo nigde, da je ovako lepo vreme. Mada, vidi. Vidi, skoro da će biti tako. Tako će i biti. Tako će i biti, dobri moji prijatelju, obzirom da danas vas slikom vodimo iz ovog studija i na jedno prelepo mesto. Ajde to odmah da vam najavimo. Znate da volimo i da odemo Kenta i Panta u tandemu, da odemo u neke gradove Srbije u kojima nismo bili. Većina ovih gradova ja nisam do sada ni bio, do duše. Hvala. Pa u neke jesi, u neke ne. U neke jesam, ali smo samo ono, ili ako sam bio... Ili prođeš ili staneš na kartu. Pa tako, ako sam bio, to je bilo namenski nešto, otišao zbog toga, vratio se, prošao ovako onako. A vidi, sve i da si bio, znaš, ja sam recimo, kad smo išli, smo sad snimali u Leskovac, ja sam bio, ali nisam sad kao išao, kao što smo sad išli pa obilazili neka bitna mjesta, neke znamenitosti i nešto tako. Uglavnom, znate da volimo da odemo da se prošetamo po gradovima ove naše zemlje i da upoznajemo malo našu prelepu zemlju. Tako smo radili prethodne nedelje, s tim da smo imali, eto, jedan razlog, ali to se sve posle pretvorilo u nešto sasvim drugačije. Išli smo da posetimo lepog DJ Nebu, našeg dobrog brata koji je izbacio pesmu koja se zove Pusti to. Čućemo je malo kasnije, možda imaju ovim prilozima koje smo smontirali. I pored svega toga, znači pre nego što smo posetili studio u kom je on to pravio i gde on radi i momke s kojima sarađuje, mi smo posetili još mnoga druga mesta i naišli na neke simpatične druge ljude. I eto, imat ćete priliku sve to da vidite danas tokom današnje emisije. Grad Požarevac je u pitanju. Neki su i posetili nas. Sasvim slučajno, neočekivano se dešavalo, tako da bilo je svega. Zanimljivi prilozi su, gledat ćete da vam ne bi sad prepričavali. Ako niste bili, eto vam i sjajna prilika da možda odete do Požarevca, možda vam prekažemo neko mjesto koje će vas onako privući vam pažnju, pa da odete da vidite, relativno je blizu. Ja, koliko ima možda sad? Malo jače. Što ima? Sad vremena, a? Tako, sad do Požarevca. Je li, Boki, Požarevao? Manje? Ma laga, autoputem, tu si. Zavisi koja budala vozi. Ako ideš u suprotnu traku, dosta spori. Joj, nemoj, volite to spominjati, vidiš da ima i dalje ovih koji, brate, nisu skapirali da je to... Da to ne treba da se radi, brate moj dobri. E, šta sam htio da ti kažem? Nešto sam lajkovao bio ovdje da vam pokažem jedan fantastičan klip. E, sada ne znam da li ću to uspjeti da nađem.
Poslao sam ti ja jedan mail, kolega, imaš neke naslove, mislim da bi ti jedan bio zanimljiv, ako nisi ispratio sinove šta se dešavalo sam. Nisam ništa ispratio, znači totalno sam... E onda, jedan će ti ovako biti možda malo, jer smo pričali... Šta želimo da gledamo? Vidim, možemo redom. Hoćeš prvi, ja? Možemo redom. Malo dopalimo da vidimo šta se to dešavalo. Ja sam sinoć malo gledao ove koleginice Dalilu i Anastasiju. Aha. Pa moramo da pronašemo, da pratimo to sad, znači one su, što se kaže, naše dete je poraslo i krenulo je, sada ne ide više ono kod učiteljice, nego ide kod profesora. A i, mislim, tako je dete, sad već bilo je muško dete i sad više malo voli žene i mi onda kao, evo, lijepe žene da se više bavio sa tobom. I malo sam gledao, pravo da ti kažem, ali nisam nešto puno ispratio ovo, ali dobro, ovo je svakako sveže od sinoć, pa da vidimo šta se to dešavalo u realitiju Elita. Naši elitni takmičari stoje jedan pored drugog. Odluka je doneta. Ova tri učesnika sutra će se boriti za ostajanje u Eliti. Sledi borba Titana. Ko su ovi momci? Voditelj Ana Radulović, normalno kako Ana radi. Znači svaka čast. Jedno čekam rubriku gledanje istorije Ana Radulović. Da, je to je nešto posle 11 časova. Tako da, malo kasnije. Nikola Bukilić. On je, ono, što se kaže... Da. I privukao je brzo pažnju, kako se zove ljudi, bio je u izolaciji ove nedelje sa Teodorom. Aha. Iz Crne Gore je momak. Da. Podsjeća na Mensura mnoge, a Teodori se upravo sviđaju on i Mensur, tako da se ona lomi oko toga. Ove nedelje su bili nominovani Teodora i Nikola. Nikola je završio, mislim, manje ukućana izgleda, voli. A? Iz koga god hoćeš raditi. Pa dobro. Ili se više ukućana plaši. To je dobar pokazatelj. Kad ti tamo nešto ne voli, preterano puno ljudi, to znači da si na pravom putu. Vjerovatno. Znaš, pa je tako bilo? Da, pa sve ove pobednike, kad pogledaš malo, niko ih nije voleo. Mislim, ono, svi su bili protiv njih, svi su im nešto, a ti ne možeš ovo, nemoj ovo, nemoj ovo. Evo i nas, ko je nas voleo? Vidi mi kakvi smo cari. Pa, realno. Kenta i Pan. Da, najjači, vrete, najjači. E, ja da sam mogao, ja bih glasao za nas. Druže, ja kunem ti se, evo. Najjači. Meni žao, jel vam sad glupo što niste glasali za nas? Da li vam sad, da li se osjećate sada malo onako kao, brate, ipak smo trebali da glasamo za ova dva cara, vidi kakvi su. Ja mislim da su ljudi mislili da mi samo ulazimo petkom, da vodimo emisiju i da je to to. Nisu znali da smo tamo, da učestvujemo. Nisu nas videli, ostali. Inače bi glasali, mogu više. Da, to je moguće, da sorry, ovo je neki video, neki momci srade. Da, dođu u petkom, nešto pričaju, kao nisu mi loše. Šteta što ne ostanu oni to malo s njima da se buve, bili bi zanimljivi. Ništa, uglavnom, ovi su nominovani, jeli? Da, nominovano je troje, Nikola, jedan od ova tri momka, sad zaboravim kako se zove. Pa dobro, tu je. Da, ali i Jasmina Ana. Jasmina Ana? Da, nju su odabrani oni što su u drugom dijelu kuće. Aha. Tako da, eto, troje ljudi, to je Jasmina Ana. Uh-huh. Troje ljudi je nominovano, vi ćete odlučiti ovo ko će... Ovo je Teodora. ...napustiti, tako je. Dobro, ima dosta ukućana, sada, mislim, neće nam niko zameriti, pretpostavljam da i ljudi tako sad se još hvataju ko je šta. A plus smo eto malo mi sa svih strana, ali stvarno meni se čini nikad zanimljiviji karakteri nisu ušli, ono, to svake godine govore, znaš, kao, nikad zanimljiviji, ali meni stvarno ove sezone su nekako, kad malo ufatim, ljudi su mi nekako, znaš. Jaka priča, bi ovo tek kad krene, kad se malo razigraju, da, bit će ovo... Da, kad se opušte, još se... Super interesantno, recite Evici da sam se šalio, a skuvala je kafu, jeste? Jeste, majhiti? Daj da uzmem. Sve ti je tu, bre. Nisam skonto, mislio sam da... Pa zato je mislio sam da se naljutila, skuvala mi žena kafu, brate, ja bacio foru. Rekao, nisi nešto proslavila svojim, ona je rekla, sad ćeš da vidiš šta će dobiš. Tako da ja sada ne znam šta imam. Daj, ajde. Šta je to? Sok od crnog čaja, jeli, brate moj, a? Vidi ovo. 19 solja. Bravo, hvala MK. Hvala, legendo moja. Kako ostati budan u jutarnjim časovima, ako me zanima što više kafe. Jest, što više kafe. E, ovo je naslov koji sam mislio da će te možda zanimati. Ne! Meni je bilo nevjerovatno sinoć kad sam vidio. Ne, brate, daj da gostuje prego. Htio je, brate, htio je da gostuje. Da dođe kod nas, rekao mi je tada, ne mogu. Preselio se ovo ono, ali vidiš, u međuvremenu, jer čovjek ipak odlučio da uđe. Mislim, dobro, okej, nije sad ono super što ulazi, nego... Pa, brate, sam... ali vidi, on želi da se pomiri sa ženom, ulazi u zadrugu, nekako ti je, te, mislim, u zadrugu, u Elitu. Sad je već, znaš. Pa on ulazi tamo. Čeka nju možda da ona uđe. Pa, znaš zašto? Vidio, on je probao na sve načine. Ja sam ti rekao šta se desilo. On ali nešto je on onda debelo napravio neko mjesto. Vjerovatno, da. Znaš zašto? Ona je njega svuda blokirala. On je bio kod Amidžića.
Znači, to je emisija koju gleda cijela sigurno Srbija. Sigurno je gledala. Sigurno je videla. Znači, on nije imao drugi način kako njoj da se obrati, nego je otišao kod Amidžića i rekao, izvini ljubavi, ja bih volio da se pomirimo, drži me, ne daj me ovo ono. Nije uspjelo. I sada čovjek jedino što mu ostaje da ode na televiziju 24 sata. I da priča sa njom. I da priča Mislim, s njom. Priča njoj. Mislim, priča njoj. I to je možda, možda, ajde ovako, samo malo, molim vas. Ajde, vi potvrdite vas dvojica. Da li je to najromantičniji gest ikada napravljen? Da. Ušao je čovjek 10 mjeseci da se obraća svojoj voljenoj osobi. Ajde, samo razmisli. Znači, draga me je ostavila, ja želim da se vratim i odem tamo i pričam kako je volim 10 mjeseci. Zar to nije najromantičnije nešto što ste ikad čuli? Mislim... A ne... Vidi, može... Biće čudno, da, ako bude pričat o drugim ženama. A ne, on može pričati o drugim ženama, ali to se odnosi na nju. Ne, on stvarno misli na nju. Možda on ima neku drugu ideju, ali možda juče je pratio našu emisiju i vidio je da to 1001 ruža i praćenje konstantno baš ne prolazi ako te neko blokirao. I onda rekao, možda mi je lakše da se direktno obrati putem. Ili je vidio da ova Irina hoće da tuži, pa kao, ko veli, daj da odim ja malo. Dobro, ko je nije pratio juče, ovo nema pojma o čemu pričamo. Dakle, ša ulazi u elitu, molio javnu ženu, sad reši ruđe u reality chain. Meni je stvarno neočekivano bilo. Novi učesnik elite, ša je od ranije poznat, njegov ulaz u reality sigurno nije očekivao niko, obzirom da već neko vreme javno po emisiju moli suprugu Vanju da mu se vrati. Eto. Genijalno. To je ta priča. Genijalno. Eto, to se izdešavalo ukratko u Elite. Sinoć bio je gost i Miki, pa i on imao svoje priče i sve to, ali pratite svakako šta će se dešavati u emisiji Pitan za druga, pa ćete gledati neke detalje i šta je ša radio i kako se provodi. Šta se dešava u Zadruzi. I ko će ispasti i šta će biti. E, ovo mi je baš prijelo što sam popio sada. Da, najbolja je treća kafa. Sada si popio toz. Bolim? Toz, ono, nosi. Ne, nego, brate, na jak sam popio. Toz. Ja se toz, to se soc zove. Ne, ozbiljno, kako se zove? Soc. Zar nije toz, bro? Kakav toz, bre? Ovi, stvarno, ovi, c'e Kendi, kad baci ovo neku crnogorsku pošalicu, prosto čovjek, stavi nam ovde broj telefona, molim te da bude dole, ovde. Ovaj 064 Viber, neka piše i pitajte, molim vas, kako kažete vi ovo, znači na dnu. Na dnu šolje. Kako kažeš ti? Soc. Toz, bro. Glib. Glib. Glib može. Ili što bi Jevica rekla, dodam malo vode, evo još jedna kafa. Malo, samo ovako, znaš kao. Joj, ubiće me, kurec. Stavi to, napiši, molim te, tamo pitanje. Može li da piše pitanje ispod? Ajde, neka piše, kako zovete ono talog od kafe? Kako se zove talog od kafe? Talog. Talog. To je to. Kako si ti rekao? Toz. Toz. Ili što bi Bajak rekao? Toz. Jako. E, otkrivamo vam tajnu, dragi. Znam, uvijek najviše vole ljudi ovo. Ja, od kad sam klinac, brate, kurim ti se, samo ovi tekstovi su najjači. Da, najviše priglačaju pažnju. Da, da, da. Otkrivamo tajnu savršenog izgleda. Otkrivamo kako da dođete do trbušnja. Znaš ovo? I evo, sad danas vam otkrivamo tajnu savršenog izgleda Lidije Vukićević. Ona se godinama ne menja, hrani se specijalno, a ove vežbe su obavezne. Ja samo ja bi promijenio naslov, ne bih rekao da se ne menja, ona izgleda stvarno mlađa žena nego prije. Ja ne znam kako, ali stvarno izgleda... Tajna je u frizuri, brate. Vjerovatno. Tajna je u kosu. Pa probao sam ja tu frizuru. Par puta i stvarno se mlađe osjećam. E, probacite... Mnogi bi voljeli takvu liniju. To piše u podnaslu. Glumica Lidija Vukićević, 60, publika je zavoljala na ulazi Violete Popadić u seriji Bolji život, koja je obeležila život i karijeru. Ona je tada privlačila veliku pažnju svojim izgledom, mnogima se čini kao da Lidija ne stari, te da je ista od emitovanja serije, pa sve do danas kaže da ne drži dijetu, ali ima nekoliko trikova koji pomažu u održavanju figure. Vitke figure, vidite Lidija, stvarno 60 years old, brate, izgleda kao... Vidiš da je dobro kad se reprizira serija. Kao bomba izgleda, brate. Pogledam, reprizira Boki, se molim. I Lidija, znaš kao. Kibo, divi, brate, Boki. Boki, a? Pogledaj, brate. Jel ti okej ovo za 60 kusur? A i dalje mi želim. 60 dina ima Lidija, a? Svaka čast, gospođi. Dobro.
I dalje veoma vredno radi i veoma je mnogo angažovana, te trči s jedne predstave na drugu i to je između ostalog zaslužno za njenu dobru liniju, svoju kožu održava tako što ona spavanje nikada ne ide bez kreme za lice i telo. A kako kažu, slobodno vreme od šminke koristi samo puder, karmin i rumenilo. Isto ko mi. Sve što se tiče održavanja besprekorne figure, na koje bi je pozavidjela mnoge mlađe koleginice, Lidija nekoliko puta isticala da u teretanu ne ide, ali da vežba kod kuće predstavlja njenu svakodnevnicu već 15 godina. Sama vežba je Lido, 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 Lidija. Postoji nešto što ja radim duže od 15 godina, to su vežbe u parteru. Radim trušnjake ili džnjake i sve to ukupno traje 5 minuta. E, majke ti. Ne mogu da podnesem grč na licu i telu, zato vežbe ne radim dugo kada dođe u bilo koje dobe dana. Sve to uradim, rekla je jednom za medije. A, stvarno, Lidija, svaka čast, znači, čuli ste, leđnjaci i trbušnjaci u parteru, 5 minuta bez grča na licu i na telu. Eto. Ti si kao ChatGPT bacaš rime. Otkrili slučajno, smo vam. Otkrili smo vam. To smo vam otkrili. Čekaj, vidimo. Da li želiš, Candy, da možda odemo na jedne kratke reklame? Mogli bi. Možemo neku pjesmicu pa reklame? Možemo jednu pjesmu pa reklame. Ja bih sada iskoristio priliku, da ovdje se prisjetimo kako se dolazi do trendinga. Aha, evo ga. Tu je trending, dakle, kliknete tu. Dobro. I sad ćemo, da pustimo. Zera, alkohol i disco. Ja ovo ne znam nije šta loša, čuo sam juče. Nije loša, a? Juče izašla. Kako juče? Juče izašla, da. Ajde, da čujemo Zera, znači možda ćemo izvati ovu emisiju, 2 minuta traje pesma, Zera, alkohol i disco, idemo na kratke reklame i vraćamo se u studiju. Ostanite tu. Generacija Z. Već davno prošla ponoć, ja neću da krenem, pa samo noćas dođi. Došli vredni radni pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore, vreme da nastavimo sa pričom. Ja moram da kažem nešto što mi je razgalilo srce, dušu. Jesu neki mladi ljudi, ne znam gde se ovo nalazi, znači nisam istraživao previše, samo sam bio presrećan što se takve stvari dešavaju. I hoću da vam pokažem ono što sam ja jednom prilikom propagirao. Bili smo kod Sanje Marinković u magazinu In. I nešto smo pričali, ja sam celu emisiju govorio da je bitno da deca, znači kao poenta cele priče, sad sve ide malo onako sve u neke, razumeš, u pravce u kojima ne treba ili treba ili ovako ili onako, i kao kako da rešimo, kako da sačuvamo. Ovo ja sam rekao, brate, da deca moraju obavezno u školi, znači umjesto ono, ne mora umjesto, nego da se u školama obavezno od prvog do četvrtog razreda, da imaju folklor. To mora.
da bi se održala tradicija i prenela, znači to je folklor i narodne igre čuvaju tradiciju, čuvaju priče, čuvaju muziku, čuvaju taj neki duh starih vremena. Tamo sam se ja raspravljao sa kojekakvim ljudima, kao kakav crni folklor, kad će da ide na folklor, druže. Sanje, bilo je stvarno ljudi koji su govorili kao brate, da nemoj ovdje folklor. Na kraju sam sa gospođama iz publike igrao kolo, iako ga ne znam. Ali bija, pa ja mislim da stvarno svak treba da zna. I onda je najlakše i najbolje da neko ko je stručan za to kao neki profesor djeci u tom periodu već u sad i u glavu šta je. Ne mora naš sad to da budu svi kao ekstra folkloraši. Ali to ti je kao, brate, što ne znam, učimo srpski pa učimo ono slova da pišemo. Tako je i ovo. Ovo je jedini način da sačuvamo i prenesemo našu tradiciju dalje. Jer, evo, sve manje ljudi piše rukom, sve manje ljudi piše ćirilicu. Razumeš me? Jedini način je folklor. To pisanje rukom, ja sam razmišljao čak da li uopšte i više ima potrebe da se piše rukom. To je jedino. A nema. Nema. Jer to bukvalno može postati kao eto za sebe, da se uči neki predmet, da su ljudi nekad pisali rukom. Kapiraš ti sada šta dolazi? Znači, postajemo ono, znači, to je to. I gledaj sad ovo. Ovo ne znam gde se desilo, ovde nam treba i ton. Ja vas molim, ovo traje minut 36, gledat ćemo u celosti. A je li kod nas ili inostranstvo? Kod nas? Ne znam, sad ćemo vidjeti. Pola je Elga vezu, braće. Pola je Elga. Gledaj, sad će ovaj da se okrene, da igra kad ima, gledaj, majke. A mu ga daje, brat, a? Op, op, evo ga. A? Ja bih volio da znam dobro da igram. Brate, pogledaj ti sad ovi. Šta ti možda kao? Ovo su takve face. Svaka čast ovim momcima. Bravo, stvarno, aplauz. Ja bih volio da sam neki ono, malo što se kaže, imućni televizijski voditelj. Zvao bih sve i svima bih im dao po 100 eura za čokoladu. Eto. Ali ako ništa, možemo da ih zovemo sve. Kurec! Neka dođe! Znači, ali vidi. Ako ko zna, neka dođe. A zar nije ovo, brate, ovo je baš mekerski, brate? Jeste, ja, znači prvo ti treba, ja ne znam dobro da igram, ali igram kad je svadba, znaš. O, brate, se ispuštujem, ne znam dobro. Igram. Volio bi da znam ovako, da ga lomim, što kažu. Svaka njima... Ja stanem pored one neke tetke, ona zna da ga lomi i onda uvek bude ono... Pratiš nju, da. To je više igra ramenima, ne? Da. Pa nije, ona mora, njoj se, obično ta tetka ima, nebitno. Kao svaka tetka. Kao svaka... Vidiš ti kako se vremena mijenjaju. Nekad su tetke, vrte, imale, danas moraš da ugradiš sve ti se to nekako... Dobre. Ja ne znam šta je to. Ugradite tetku. No, nebitno. Elem, ovo treba biti fizički jako spreman. Prvo to. Ljudi ne znaju, ti se posle par sekundi ovoga... Kako ti sve ovo u sport pretvoriš? Pa ne, nego zato što ovo ti je kardio, brate, i to je jedan ozbiljan kardio. I oni, brate, ceo dan, znači to ti ono, krene priča, venčanje neko, pretpostavljamo da je u pitanju, to krene, idemo po mladu, idemo po ovo, idemo po ono, piješ, ceo dan ga rokaš, šiješ, i onda, kad se oplete kolo, pa svi mogu da nastave. Imam jednog druga iz Crne Gore, ali je Makedonac, a oni su kao najpoznatiji po igri, kao i plesu i tome. I ovaj, znaš ti koliki je to list, ko da je futbaler neki ono, najbolji na svijetu, ovoliki list vrt, od folklora. Tako da to je dobro, djeci, ako ništa drugo, eto ti jedna vrsta i kao sporta, što kažeš, pretvoriš u sport jer su fizički aktivni. Nema greške. Svaka čast ovoj dečici, ne znam gde je ovo bilo, možda ćemo sad moći u ovim komentarima da pročitamo. Ali gde je ovo? Užičani, eto, Užici. Nisu Užičani, nego deca folklorci iz cijelog sveta. Nije ovo folklor, ovo je hokej na ledu. Jaj, ovo je konkretno deca koji igraju... Nisu naša deca, nego međunarodna. E, sad.
E, o tome se radi! Ja sam u srcu mi se probudilo kao da su, brate, znači vidi. Naš, ono Mađari. Ne, dobro, dobro. Ovo su svi, znači ovo su učesnici Međunarodnog festivala, ima ovdje i naših, ima i svih. Dobro, kopirao link, dobro, imenovam link, dobro. Eto, to ti to. Užice, lepa priča, jedna divna stvar. Vratit ćemo se Kendi na ove naslove. A ja posle imam još jednu situaciju koja je juče... A ovo je nešto novo kao novo? Ovo je juče, znači, buknulo na internetu, pa ćemo malo da popričamo o tome. Da vidimo šta nam kažu naši dragi prijatelji, pre nego što se vratimo na naslove, kako se zove talog od kafe. To je asistent za proroke. Kaže jedan divan momak. Može. Da, pa jeste ono naš, ali kad kaže okreniš olju, onda tako ga zovu. Kako li gone? Pa dobro. Imamo propušten poziv od gospođa Miljane. Ajde mi nju da pozovemo, da imamo šta će ona da nam kaže. Može da zna kako zove talog od kafe. I da li deca treba da igraju folklor od prvog do četvrtog razreda, reći će nam gospođa Miljana, naša gledateljka, koja nas je pozvala pri koji minut, a mi se nismo javili jer nam iz nekog razloga ne zvoni. Ugašeno nam je zvono, draga Miljana. Nismo čuli. Hoćete li se vi sada javiti? I njoj ugašeno zvono. Evo je. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Miljana, vi ste? Jesam. E, Kenta i Panta ovdje sa Red televizije, kako ste? Dobro, nije loše, kako ste vi? Evo, malo radimo, draga Miljana, ne znam da li nas pratite i dalje, malo pre nismo uspjeli da se... Pa dobro, ja slučajno sam sad da spremam nešto ovdje i vidim, piše tamo kako se zove talog od kafe, pa rekao da kažem da je toz. Kako? Hvala, Miljana. Toz. Toz. Miljana, odakle je da zoveš? Odakle zovete, Miljana? Iz Kraljeva. Iz Kraljeva? Da. Kako toz, zar nije soc? Nemam pojma, nisam čula za tu reč. Eto, to, idemo Kraljevo. Ja ne mogu, evo, sad, na kraju će ispasti, sam ja ovo izmislio. Miljana, ja, draga, da li ja ste znam, nekada... Ja koliko vi kašičica stavljate u kafu kad kuvate? Kafe, mislim. Molim? Koliko kašičica kafe stavljate u kafu kad kuvate? Pa zavisi jednu dobru. Jednu dobru? Kafa. Da. Dobro. A recite nam, molim vas, šta vi mislite, da li deca treba da imaju od prvog do četvrtog razreda ovaj obavezan folklor u školama? Da, to je super. To nije loša ideja, je li? Pa kako, deca, vidite kako je lepo malo pre kad ste prikazali kako igraju oni, dečkići. Odmah vam toplo oko srca nekako. Odmah, i to... zaigralo mi je srce odmah. Što sam uvijek voljela da igram. Meni se odmah ide na neko venčanje već sada. Isto i meni. Da i se ja raznesem, pravo da vam kažem, do jedan popodne od alkohola. Šali se, Miljana. Kažite mi, šta ima u Kraljevu lepo i zanimljivo? Još nismo stigli do Kraljeva. Ima da obiđemo... Da. Najlepši grad u Srbiji. Čim? Ravne ulice, sve vode u centar. Dve reke, tri reke. Prelep grad. Nema lepši grad od Kraljeva. Znači ima dosta toga da se vidi, da ima se obiđe. Ima svašta. Žiča, Studenica, Maglić, Vrnjačka banja, Mataruška banja, mislim... jeste dosta propala, ali valjda će se oporaviti Bogutovačka banja. Oće, čim mi dođemo, Miljana, čim mi dođemo... Eto, nas jako brzo onda. I prođemo tuda, ima to, ima sve da, što se kaže, nikne. Da, da, drago mi je što tako mislite. Ne sekirajte se ništa. Volimo vas, ljubimo vas, ostanite s nama, gledajte nas. Jedan glas, imamo dakle soc ili toz za sada. To zvodi sa 1-0, imamo ja jedan... Ja sam pitao čisto da bude neka gledateljka iz Crne Gore, pa da bude, znaš, kao, zato ne primalo odakle. Ne, ja sam odakle. Mislio da nisam je ovo, kunem ti se, a prvi put sam sad čuo tebe toz, i evo sad čujem i od Miljane toz. Znači, ja sam ubeđen da se zove soc. Javite nam kako se zove talog od kafe, pišite nam na Viberu, evo vam ga broj ovde. 064-015-0322. Možete i da nas pozovete, da se čujemo ako želite, sasvim je sve jedno. Hoćemo mi, Kendi, uskoro ćemo otići i da pogledamo kako je to bilo nama u Požarevcu. Aj, uđi sekund na Viber, što sam ti poslao, samo da vidim. Šta sam mi poslao? Samo da vidim, poslao sam ti juče, pa sam sjetio. A blokirao sam te, druže. Znam, nego eto... Gdje, ovo? Još jednu gore. Ovo? E, to. Ovo? To. Šta je to, crazy, bakuta? Ajde, ako nisi vidio, mislim... Gold. Čekaj. Prebacite samo da se vidi. A moraš vaći s početka, nebitna je prva. Ne! Ajde, daj! Izađi pa ponovo upali. Čekaj, izađi pa ponovo upali. Gasi pa upali. Jel može? Gledamo, ajde, zdaj tri, na pole ekrana. 3, 4, sad. Ajde. Lukav si kao... Kao zmija. Ne. Kao golub. Ne. Ajde, daj! Lukav sam kao...
Narandžasto. Mislim, crveno. Ima i bila, ima i polarna. Kao ptica. Nije. Bunda se pravi od toga. Samo malo. Ajde, čekam, nigde ne govorim. Bunda se pravi od toga. Kao medvjed. Lisica. Da, kao lisica. E sad ovo. Ovo plačeš kad sečeš. Kad sečem falski koč. Ono, u to. Paprika. Ne, ali ti su za oči. Luk. E, jeste, jeste, jeste. Dobro si igra. Lukav si kao... Kao zmija. Ne. Kao golub. Ne. Ovo je gospodin je lukav kao zmija, kao golub. Ptica. Jeste golub lukav, e. Ptica. Golub jeste lukav, majke mu ga. Ne, to su lukava su to stvorenje. Tu su ti ovde, ono, pa su nam preneli svakojake boleštine. A ti ništa ono, nego misliš sve okej, okay, evo golub, šta, ajde golub, dobra. Lukav si kao golub, možete se to reći. Nosi se oko vrata medved. Dobro, ovo gospodin je dosta onako, što se kaže, živopisan, treba ovaj... Genijal. Treba se mi porazgovarati. Genijal. Pozdrav iz bara Talog od Cafe Toz. U, dobro, u baru očekujem da je Talog, zato sam pitao ženu, samo me zanimalo, vidiš da ljudi po Srbiji govore da je Toz, brate. Znači, nije samo Crna Gora. Because. Da, because. Okej, okay, to s dva glasa. Idemo dalje. Kako se zove Talog od kafe? Pišite tamo, ljubi vas brat. Da vidimo šta ćete nam reći. Da vidim samo ove naslove. Dakle, savršen tajna, je to posljednji... šta mislite? Evo, jedno pitanje, nemoj ovo žreba. Koliko Darko Lazić u posljednjih par godina ima da plati saobraćajnih kazni? Nemoj da prebacujete ovo. Šta mi? Nemoj da gledaš tamo. Nemoj da gledam! Koliko? A? 15. Al para, koliko je to sve zajedno para? 200.000. Ti si vidio. A šta je to sve, kaj? Nemoj da gledaš. Ali nije, ali ovo je samo najnovija. Najnovija? A on treba mnogo više. E. Ali vidi koliko je kaznik, da. Ovo su saobraćajni prekršaji Darka Lazića u posljednjih par godina. Pevač nikako da se smiri. Za najnoviji, će morati da plati 190.000 dinara. Koji najnoviji, brate? Pa ovo posljednje... Pevač Darko Lazić krajem augusta ove godine pred prekršajnim sudom u Beogradu osuđen je na novčanu kaznu 190 dinara i 10 mjeseci zabrane upravljanja vozilom. 15 prekršajnih postupaka. Pevač je 24. augusta ove godine izazvao saobraćajnu nesreću u Beogradu. Nije smešno, ali je smešno. Naletao je na kombi i tom prilikom je naletao... Lazić je oduzeta vozačka dozvola zbog velikog broja poena, a zabranu vožnje ima do februara 2024. godine. Vidimo da je poštuje. Njemu je vozačka oduzeta 2013. Šalo na stranu, Darku Laziću, svaka čast, brate, čovjek se ženio koliko puta, a nije ti svejedno kad te on pozove na sudar. Nema, Darko Lazić, priča za sebe. Kaka legenda. Geni. Kaka legenda. Te bro, on je 93. godište, što ti znaš. Kapiraš ti? Zamisli ti to. Darko Lazić... Ne, kad mi kažeš tek onda skontaš, šta si rekao? Tek onda skontaš. Darko Lazić je godinu dana mlađi od mene. Oženio se 16 puta. 15 udes. 15 ovih saobraćenih ozbiljnih prekršaja. Da, zato što se ja siguran iz nekog razloga... Da... Zaradio neke milione, milione i potrošio. Znači, kakav lik je. Kakav život, čoveč. Kakav život. Bro. Bio je od 150 kila do 50 kila. Da. A tek je na, ono, na pola, ili na pola, na trećini. Pa trećina, nadamo se. Nadamo se da je trećina. Makar. Nadamo se da će ovaj lik mora da živi makar 90 godina. Ovo mora da se... Razumeš, moraju ljudi da... Da, jer jedno čekam njegove, kako se zove, sudare sa ovim, kad bude letio auto. Ajde, bro. Nemoj, šta je s tom, čoveč. Evo. Posle... Znači, dobro, kad se budemo vratili, pokrenut ćemo jednu temu, imate još prilike da pišete kako se zove, evo, kaže Beba Ilić, Panda u pravu si, zove se Soc, Talog od kafe, zove se Trop, pozdrav iz Beča. Trop. Trop, Talog od kafe, Nataša kaže, zove se Soc ili Toz. Hvala vam što nam pišete, Zoki, hvala ti pošto si iz Beča, slobodno preko Švestern Uniona pošalje neke parice. Nataša je rekla Soc ili Toz. Dobro, uglavnom, dosta ljudi piše da se zove Toz. Meni je to onako i dalje čudno, ali dobro.
Možete da nastavite tokom ovog priloga koji ćemo sada pogledati da nam pišete kako se zove talog od kafe, a posle toga pokrenut ćemo novu temu koju ćemo pričati sa vama. Ja vas molim da ostanete tu jer je veoma važno da ovo raščlanimo i razjasnimo. Dakle, u slučaju prevare i hvatanja partnera na delu, koga biste napali u tom momentu? Nju ili njega? Mislim, sad ja, kao vi ste žena, uhvatili ste muža sad, na gomili. Sad si sam rekao, podsvjesno, da kao muškarci više varaju, jesi rekao nju ili njega. Nisam, nego ćemo klip koji ćemo pogledati. Aha, taj. Aha, s tim je to i ono. E, dobro. Znači, koga biste vi, za koga biste, jel biste vi sad nju uhvatili da, ono, majku ti šta mi, skačeš na muža, ili biste njega stoko, smeće, svinjo, muška, šta si najako... Ili biste se pridružili. A? Rekao, ili biste se pridružili. Ili biste se pridružili, na primjer. Opcije su razne, sad znači kako gledaš na život. Ne, sve je do perspektive. Dakle, o tome ćemo pričati. Idemo sada malo da se preselimo slikom u Požarevac, da vidimo gde smo bili, šta smo radili, kako izgledalo i kako smo se proveli. Ostanite sa nama, ostanite uz Nered, ostanite uz Red televiziju. Neba, nisam nešto reprezentativno obučen, rekao, da li je moguće da je Neba ono običan čovjek? Šta radiš? Ali ti isto, evo, dobro. Kirke. Bukvalno, aha. Bukvalno izašao da pijekamo. Ajde, pijemo kafu. E, izvoli, Marija. Oh my god. Sa nama je Marija. Ćao, ćao. Anđelskog glasa. Mogli ste njen vokal da čujete u Nebinoj pesmi. DJ Nebinoj pesmi. DJ Nebe. Pusti to. Molite, otpaj malo da ljudi zagulicaju to. Da čujem. Pusti to. Pusti, pusti to. Pusti, pusti to. Neka ode sve na zlo. Neka uzmi, uzmi još. Neka bude sve pozvo. Ma pusti, pusti to. Neka ode sve na zlo. Molite, da li je istina da je ta pesma nastala tako što ljudi dolaze DJ Nebi na nastupima i kao, brate, pusti to. Da. I onda on napravi pesmu da se zove Pusti to i kad god neko dođe i kaže mu pusti to, on sad pusti to. Pa on prvo, ujutru kad se probudi, on kaže pusti to, pusti. Znači, to je njemu sad refleksna reakcija, razumiš? Da, sjajno. Reci mi, molim te, koja je tvoja omiljena pesma? Pa... Ne računujući ove u kojima učestvuješ. Pa mislim, ja ipak moram da budem onako subjektivna. Naša prva pesma je moja omiljena pesma. Pesma se zove Milioni i to je Nebina supruga zapravo takođe umešala prste. Ova divna žena. I za ovakvog muškarca stoji jedna divna žena koja je autor naše prve pesme koja se zove Milioni. I to je moja i Nebina omiljena pesma, ali Pusti to je Pusti to. Pusti milione. Da. Pusti to je trenutno naša omiljena verzija. Ja planiram da napravim neku akustičnu verziju za mog druga, onako, na poklon. Ti negde ovde sviraš i pevaš u gradu. Imam pop rock band, da. Da, gde vi pevate, gde možemo da vas čujemo? Pa evo kod tebe u emisiji, prvom prilikom. Kako ste? Da si najma Marija, poke rakijom se nalivam, nalivam. Marija, pa ti si legenda jedna, može, kad dolazi? Evo, donijela i ugovor da se potpiša. A, da, može ugovor. Mogu da ti otpem jednu pesmu? Ajde. Ovako, od mame. Pesma od moje mame za tebe. A. Može? Ajde. Može. How deep is your love? Is it like the ocean, or what devotion are you? How deep is your love? How deep is your love? Panda, my mama loves you.
ću ljubav ima pravila, pravila. Ljiljana, javi, ne mogu sad, ajde. Alo, divno, svaka čast. Kada ćeš doći ozbiljno? Pa eto, mogu da dođem kao nebina podrška i da kažem Kaka da... Kaka podrška? Pa nije ono u zadruzi da ćeš iz njega podrška. Dođi ne, sama. Ne, on je u bandi. Dođi s bendom. Ovo je čudno zvučalo. Tako da nije sedeo sam, eto, sada znaš, bio je u pati. Hoćemo u montažu. Ništa, ništa, Mila, do. Usrala se nam se živo, dođe da zagrlim. Imaš ti snimak za mamu, ja tebi da pitam. Imamo sve, sve imamo. Hvala, evo, hvala ti. Se postidjela. Nisi, što lažiš? Ne, divni ste. Stvarno ćeš doći nekad kod nas. Ja hoću stvarno... Kako se je band? Mashup. Mashup. Mashup, da. Ne, ovi, stvarno onako, baš smo, evo može neba da kaže, ali stvarno smo dobro. Pa kao mešavina? Pa nije više kao mešavina popa, roka, haosa i tako to. Ne, ozbiljno. Mogu li doći? Ono vari. Nismo uspeli klavir da nabavimo, možda može gitara. Ej, ali super ti je varijanta. Imamo akustiku, imamo i klavijaturu i gitaru, imamo elektriku i sa bubnjem. Akustiku s Tito. Akustiku s Tito, da. Sećemo se, ne, zaista bi došlo da pričamo o ovom čoveku, da imate najboljeg čoveka za saradnika, za druga, za prijatelja. Ne zato što je moj najbolji drug, ali je, on je, ali stvarno, on je pre svega čovek. Nađite nekoga ko će o vama pričati kao Marija o nebi. Ovu divnu devojku ćete u nekom narednom periodu sa možda svojim bendom ili u akustičnoj verziji, samo sa gitarom. Sviraš gitaru? Ne, pevam, ali imamo gitaru i imamo akustičnu verziju, pusti to. Ništa, pustit ćemo i to, evo odmah nakon ovoga, tebi hvala, pozdravim mamu, divno si. Hvala vama. E, tako. Oj, možemo potpišemo ugovor? Ajde, daj, odmah sve. E, ljudi, uživajte. Ajde, hvala. Ćao, boginjo, baš si legenda. Hvala. Ništa, ćao, Mara. Vidimo se. Šta nam učini, devojka? Početak, kako izgleda naš dolazak u Požarevac? Marija nam je se pridružila tu, kaže nema mali grad, svi tu cirkulišu, šetaju, onda su nas tako normalno ljudi vidjeli. Pridružili se zabavi, priči, Marija došla, otpevala pesmu, najavila se i pozvala ovu emisiju, mi smo to rado prihvatili i nema greške. Pitao sam Nebu koliko ima stanovnika, kaže po posljednjem popisu 80.000, možda i manje, tako da nije baš mali grad. Meni je to nekako dovoljan grad za cirkulaciju, ono, da sve bude kako treba. Dovoljno je ljudi, dovoljno je svega. Da. Pa jel, brate, nekako? Ko da priča o rakiji, znaš, dve, tri su mi dovoljne za cirkulaciju, dopalim ujutru. 80.000. Dobro, lepa priča. E, odlično. Stiglo još par poruka i s time ćemo završiti. Talog od kafe, zove se Soc, pozdrav iz Rume. Od Popović Jasminke, Jace, veliki pozdrav. Milan Ranković, Talog od kafe, kod nas se zove Tos. Tos. Tos, dobro. Pa Tos. Tos se zove pa možda Tos. Pa možda i Tos. Kako zove? Pa Tos se zove Tos. Tos. A momci koji su na snimku su svi Užičani, skoro svi, i to je ponos Užičana i Užičkog kola. Eto ti ga, brate. Ipak jesu naši, ipak jesu. Ne može ono stranac da odigra onako u životu. Da, odmah sad, da, malo pre je bilo, da. Šteta što su stranci sad kad je potvrdio s Užičaj, ne može stranac ono u životu to odigrati. Ali realno, lupo bi bilo da neko možda odigra bolje Užičko kolo od... Vala jeste, da. Kako će ga on znati? Poštovani voditelji, znak uzvika, Talog od kafe se kaže Toz u Srbiji, Crnoj Gori i Bih, i Soc u Srbiji. Ideja odlična za folklor, za razvoj tela, odlična gimnastika. Pozdrav. Hvala, Nataša Pavković. Eto, sve, žena, da. Ovo je ideja, brate. Ja stvarno razmišljam da počnem ovo da propagiram na nekom ozbiljnom nivou. Od te emisije Sanje Marinković, to je sinulo kao nešto što bi moglo mlade da jednostavno uobliči u neke rodoljube, u neke prave ljude, prave nacionaliste. Ne sad ono... Znaš, kad kažeš nacionalizam, malo je to sad postalo... Ali kod nas je postalo. Nije u svijetu, da, brate. Da, malo u svijetu, je to. Evo sad pitanje za ovog tvog drugara ovde. Razumeš koji se, znači, neće da gostuje iz određenih razloga. Kad vidiš tamo ljude u Italiji,
lupam gdje god. I nose majicu ono I love Rome i to. Kakav car. Ovdje kod nas kad vidiš lika koji nosi majicu ja volim Srbiju ili Srbija, odmah si nešto viga, aj. Brate, što je problem? Ali mislim da je to kod nas samo zato što, brate, ako je ko nacionalista... Nacionalizam je lepa reč. Vidi, ako je ko nacionalista... Evo ti. Evo. Nacionalizam. Evo ga, dečko. Nacionalisti su Amerikanci, ali to je kod njih sve kao lijepo. Znaš, u svem je u obliku Amerike, zastava, ispred kuće, voli svoju zemlju. Znaš, kao, i to je okej. Okay. Samo kod nas to nije okej. Okay. Jedino mi nešto ovdje laprdamo. Ne znam šta nam je, brate. I ja bi bio vjeronauku, brate. Makar ono, dvije godine, ali dobro, vjeronauka ima, možeš da biraš vjeronauka i građansko. Pa da, kao izborni predmet. Pa izborno je, ti, tvoja vera je izborna stvar. Ne, ali ja bi da svak mora da nauči, ne mora biti dio vjere. Nego, čisto zato što dosta ljudi... Čekaj, da li misliš da se uči u smislu... Da učiš koje vere postoje koje u svetu, raznovrsnost? Sve, bravo, to je okej. Okay. Da bi ti ne osjetio... Ne možeš nikoga namećiš, vera pa to, je individualna. Nego da bi ti osjetio čisto, možda da se neko pronađe, tako je. Možda neko kaže, okej, ja ne vjerujem da je to tako. Vidim ja, Kendi, da ćemo mi u ovoj emisiji rešiti sve probleme u ovom svetu. Dajte na ministarstvo. Daj, pa ne znam se. Majke, a ovo za folklor stvarno treba to da izguramo. E, kaže ovaj brat, poslaću vam 500 evra u tropu iz Beča. Hvala, brate. Hvala, mili. Hvala, Zoki, legendo. Okej. Okay. Mi bi trebali da snimamo, kako se zove, jedan od najvećih srpskih gradova je Beč. Jest. Mi bi realno trebali da snimimo Beč. Morat ćemo posjetiti i Čbe. Tako da čujemo. E, sada moramo da vam pustimo jedan klip. Znači, jedna sasvim obična porodična priča. Negde u krajini supruga zatekla je muža sa ljubavnicom u restoranu. Na njihovu nesreću supruga je imala pendrek. Tako da ćemo sada pogledati... E, ajmo da pustimo iz početka. Kevin! Jezi ti! Nosi se! Pendrek, to je onaj original pendrek. Znači, a možda je neko... zaključila da ona voli pendrek? Pa pendrečio je i on. Dakle, pendrečio je i muž. Pa što ne bi njega malo pendrečili ili da, zaključila je što kažeš da ona voli pendrek. Ovo je klip koji ovdje sada se ovo na Twitteru je, ovo je kao, mislim, neki, da kažem, hit. Da iz kog razloga? Postavlja se pitanje koga sada... Zašto jadnu ženu udara pendrekom, kaže ova? Neko da, umjesto muža. Mislim, nije baš da je jadna, ali opet nije kriva. Mislim, pa iskrivio je ovaj, da. Vjerovatno. Je li moralno? Nije. Je li možda mogla da radi više? Jeste. Mogla ali, je moralno. Šta je njoj ona? Ništa. Da, tako, slušajte me ovako. Znači, sad postavlja se to pitanje. Što jadnu ženu pendrekom umjesto muža? Koga biste vi napali u situaciji da sretnete svog partnera nagomili u nekom restoranu ili negdje. Znači, dajte to pitanje da stavimo koga biste vi napali, muža, ne, u stvari partnera ili kako to da napišemo sada? Neka samo bude koga biste vi napali. Zašto? Zato što nas zanima da ko je tu, ko snosi veću odgovornost. Vaš partner ili ta osoba. Možda ova jadna žena nije znala da je ovaj čovjek oženjen. Da. Kao što Stanija nije znala. Da. Dešava se. I šta sad ti, treba Stanije da sretne ova kraljica i da ode da je iz pendrečita. Ko da Stanije nije dosta pendreče. No. Razumeš? Očito se komentar. Ima li negdje duži, kako se zove, snimak da vidimo ko je pobjedio. Da. Ovo sam na Crna Hronika portalu našao. Ovo je Crna Hronika. Što se ljudi dobro, tužno, da razvod je dosta jeftiniji i delotvorniji, a oklen pendrek... Pita neko. Dobro pitanje. Čekajte. Dobro. Polu dobro. Zajedno imaju 200 godina. Dobro. Ovo je, kažu, iz Bihaća. Iz Bihaća? Ne znam. Bihać u stvari restoran u Ripču, a žena sa pendrekom... Aha! A žena sa pendrekom je predsjednica nekog udruženja žena za ravnopravnost polova. Koji paradoks? Jo, majku ti je! Eto, otkud pendrek, da. Znači, žena se bori za ravnopravnost polova.
Nije smiješno, ali dobro. Kaže ovaj komentar. Izula je od batina, sad kontam kontekst te priče, zato što je stoje cipele sa strane. Izgazila je telefon, topla ljudska priča. Jeste, on je mator našao da ima ljubavnicu, umjesto da je zadužio štab, da ide da peca u miru i tičini. Pa peca ribu. Pa peca je. On je baš išao da peca ribu. Baš čudno da vara ovakvu ženu. Evo, znači, komentari su razni. Ljudi su u fazonu, meni dalje nije jasno što žene ne tuku njega, nego bi u nju. E, to nam vi pišite sada. Koga biste vi napali da se, ne daj Bože, nađete u ovoj situaciji, ili ako ste se našli nekad u ovoj situaciji, napišite ko je kriv tu, koga biste... Koga ste napali, da. Koga biste vi ispendrečili, 064-015-0322. Pustit ćemo ovaj klip posle još jedared. Ona se bori za ravnopravnost polova, tako da ona ne gleda ili muško ili žensko, njoj je sve jedno. Da. Napada i to je to. Jao Bože, dragi. E, imamo neke vesti iz sportske, Kendi, si pratio nešto, nisi, jesi? Juče nisu. Jeste, kaže, posle Voždovca i slabih igara u posljednje vreme Čukarički je ogolio sve mane i bacio na kolena Crvenu zvezdu 2-1 u 7. kolu Superlige Srbije. A sve pred put u Manchester na Megdan City na otvaranju Lige šampiona. Šta to? Što, ko igrao sa Ligom šampiona? Ligu šampiona igra Crvena zvezda ove sezone. Direktno su prošli bez kvalifikacija kao prva Srbija. Da li misliš da je ovo, znači, kao da je Zvezda sad malo možda sačuvala neke ove igrače i kao da, naši. Vidi, kupili su... Ajde, jedan poraz u ligi nije da, ono, daj da odmorimo da. Igrače za Ligu šampiona. Vjerovatno da, i kupili su ozbiljne igrače, ali opet Manchester City... Takav sam ja, zato sam te dušo zavoljena! Manchester City! Prejaka. Misliš da je to prejaka priča? Ne, za jednu omalenu, mlađenu, crvenu zvezdu. Ne za crvenu zvijezdu, nego ja mislim za sve ove sezone da su... mislim, Manchester City, Real Madrid i Bayern ove sezone su nenormalno jaki. Vidim da će neko... Mislim da će neko biti ispendrečan. Mislim da će neko od njih, od ta tri kluba, da osvoji. I po prvi put ću ti reći da mi se jako sviđa ekipa Barcelone. Što nikad nisam mislio da ću reći. Daj da se izljubimo. Juče sam teo nešto ti pročitam za Real Madrid. Ali su doveli sjajne neke Portugalce igrače koji su genijalni, tako da... Slušaj. Sviđa mi se kako igraju. Možda i oni nešto... Juče sam hteo nešto za nešto, ali nije nešto baš najsjajnije bilo za Real Madrid. Da, ali... Skandal ovaj neki. E, ali to su klinci. Mislim, klinci, mlađa kategorija, ne znam koliko imaju. Aha. Možda 18 godina, pošto ne znam. Uhapšeni su... jesu svi uhapšeni? Jeli? Trojica. Mislim da su trojica. Pročitaj šta je bilo to tačno da ne bi šta pogrešio. Dakle, futboleri Real Madrida uhapšeni su zbog djeljenja seksualnog snimka maloletnice iz cijela Španija i svet su šokirani zbog ovakvog razvoja događaja. Oni su posle treninga u trening centru Real Madrida uhapšeni 6. septembra na prijavu na Kanarskim ostrovima koju je podnela majka pomenute maloletnice. Jedan od njih je snimio seksualni video njene čerke, posle toga delio se svima, prenosi poznati španski portal, kao što su i oni to preneli. U narednom periodu istraga će utvrditi sve detalje ovog slučaja, vidjet ćemo da li će imena futbolera izaći u javnost, vidiš onih, znači i dalje se... Jeli, dobro, ali mislim da u Španiji se zna koje je u pitanju. Futboleri su sebi napravili veliki problem, pitanje je da li će nastaviti karijeru u slučaju da budu proglašeni krivim, očekuje se reakcija kluba, pretpostavlja se da bi futboleri mogli da budu otpušteni i izvjesno je da će se Real ograditi od njih normalno. Da, oglasio si predsjednik Florentino Perez, isto se ogradio. U pitanju su valjda momci iz mlađe ekipe, što bi značilo da oni najviše imaju 18-19 godina. Aha. Ta djevojka je maloljetna, što može znači da ima tipa 17, znači da to nije sad neka velika razlika. Možda su, ko zna šta se tu zapravo desilo i šta je tačno, ne opravdavam svakako to što su dijelili snimke i to. Ali ovako zvuči grozno kad kažeš fudbaleri Real Madrida dijelili snimak maloljetnice, pomisliš odmah na najgore. Yes. Zapravo su klinci sličnih godina i oni i ta djevojka. Ajde da onda se bacimo na vedrije teme. Košarkaši Crvene zvezde savladali su Albu ubedljivim rezultatom 74-56 u polufinalu pripremnog Magneta kupa u Minhenu. Magneta kupa u Minhenu. Magnet kup. Ja prvi put čujem za ovo. Dobro, ali to je prijateljski kup. Tako da nisam to... Da se privuku kao. Da. Prijateljski kup, dođi na magnet kup. U borbi za trofej Crvenobeli će igrati protiv boljeg iz duela Bayern Virtus. Super. Medicinski fakultet u Nišu naručio je 200 flaša viskija, kažu greškom. Za dezinfekciju.
Ja bih volao greškom da mi stigne 200 flaša viski. Ne, pa vidi, oni su rekli treba nam 200 flaša alkohola, ovi pogrešno shvatili, poslali viski. Da. Dešava se. A vidiš, greškom se naručilo 100 flaša jedne vrste viskija, pa 50 flaša druge i još jedne flaše. To je Niški medicinski fakultet u sklopu ove neke priče naručio i meni se to jako dopada, sve je 0,7, piće, duvan i slični proizvodi, znači treba to, pa mislim kad dođu neke stranke, ljudi, nešto na razgovor, što se kad... Mada ja mislim, što su naručili to? Pa zar ne ide kad ideš ti kod doktora uvek poneseš flašu viskija, jeli? Pa valjda oni imaju ako ko ima. Ako neko, pa zato imaju. Ali vidi, ne treba ni napadati sad kao alkohol ne spasi jednog čovjeka. Možda u Španiji, poslao sam i taj naslov, dragi kolega, da prokomentarišemo. Zapalilo mu se auto, on je imao srećom gajbu, pio pored sebe i ugasio. I sve u redu. Najlaganije, tako da vidiš. Ne mora alkohol biti. Aj, ali znaš, ono, gasi auto, a plaće. A plaće, jo majko, ja uzim pivo, jo majko, ti. Ali šta će? Slušaj, ovo je odlična priča, ne vidim nikakav problem. Ako ništa drugo, medicinski fakultet u Nišu i treba da naruči 200 flaša viskija, jer je skoro u Nišu bila ona, oni medicinari u Nišu su, šta su radili, raščistili listu čekanja, 90 dana, 100 dana su radili to smo čitali, bez slobodnog dana, jeste, i raščistili su listu čekanja i sada kad neko tamo ide da reši neki problem, ne mora da čeka, nego samo dođe i operiše se odmah. Tako da ako neko treba da proslavi, da naruči i ovo, to su ljudi u Nišu, medicinari u Nišu i nemoj da njate kje mnogo. E, tako. Takmičenje u izležavanju traje već 29 dana. Stani, još se nije završilo. Ovi tvoji kraljevi, mi smo stvarno mogli da odemo i da snimimo ovo. Ja sam ovo juče sam čuo i zabezeknuo sam se u etno selu Brezna kod Plužina. Pet takmičari i takmičarki bori se za prvo mesto. To ti je moje selo. U takmičenju u izležavanju. Sada ćeš da kažeš još jednu, znači sad te čekam da čuješ ovo. Među njima je mladi Kruševljanin koji je favorit. Aha, ima, ostao jedan još uvijek. Kruševljanin. Jer bilo kako se zove par momaka valjda iz Srbije, aha, Rusije i Ukrajine. Aha. Rusi i Ukrajinci su posle nedelju dana odustali, nisu mogli da vjeruju da to traje toliko. Da. Odustali, ali vidiš Kruševljanin svaka čas. Ali ako je Kruševljanin, vjerojatno je porijeklom iz Crne Gore. Iz Crne Gore, normalno, pa, zato je on i došao tu. On ima došao, taj gen za ležanje. On je došao pre 29 dana na more. Vidi, ti se sad sprdaš, a kad ovo bude u olimpijadi, šta oće, ćemo onda? Oće, kako da, pa ovo treba da bude u olimpijadi. Znaš zašto? Imaš u olimpijadi, ovi se svi trude i to pokušavaju nešto nekim sportom da osvoje medalju i onda ovi dođu i gledaju ih. Da, i leže ovaj. Ovako leže, što mi rekao jedan brat, umorni čačanin, i ovako leže i razumeš i to ti to. Ali vidiš na šta se, meni je stvarno do ove godine nisi mogao... Čekaj, izvini. Slušaj, ovo. Prema rečima Miće Blagojevića, takmičari su dobro i vreme provode družići se. E, pa sad sledeću rečenicu. To je jako psihološko takmičenje, a učesnici su zanimljive ličnosti. Super su ekipa i ostaće neka prava prijateljstva. Da, ovo je trebalo sve snimati. Ja se nadam da oni ovo sve snimaju. Pa, ali ja mislim da ne snimaju konstantno. Brate, treba su... da snimaju konstantno. Da. 29 ljudi leži. Ali nije niko očekivao, brate. Pa to nije niko očekivao da će ovoliko da traje, da će ovo da znesi. Do ove godine je trajalo dosta kraće, 2-3 dana, zato što nisi imao pravo ni da odeš u WC. U trenutku kada moraš da ideš u WC, osim ako hoćeš ti da se uneradiš, možeš. Ali ako se ustaneš da ideš... Mislim da je to trebalo da ostane tako. Jer šta zato što bi kraće trajalo, sada, da. Šta njih sprečava sada, ti kad se smoriš, ti samo ustaneš kao jedni misli do WC-a. Ne, ne možeš. Možeš da odeš, kako se zove, na 8 sati jednom. I mjeriti koliko možeš da budeš u WC, to ti je to. Znači, možeš samo jednom da odeš u WC na 8 sati. Ko znam, ali ovo može beskonačno da traje onda u tom slučaju. Pa to, ako možeš da trpiš... A čekaj, leže napolju negdje, jel? Ne, u ovoj kolibi, kući zapravo. Aha. Bilo bi fora da leže napolju. Ali eto, vidiš, staviš napolju i staviš da ne može da se ide u WC. Puraziru. Ko izdrži, izdrži. Pa ti vidi. Jer onda bi to bilo realno, dva dana. Znači, ovi ljudi se 29 dana nisu tuširali. Ne. O, majko ti je. Sam i što je? O, brate moj. Ali ja ne znam što im se dešava s organizmom, ti 29 dana da leda nema nikakav pokret, da nemaš... Atrofirat će. Pa dobro. Mišići će imati. Mada ustaju da idu do ovoga. Pitanje. Pa WC je odmah tu, samo što ne mogu da odu, nego kad oni kažu, aha, samo da znate, za 10 minuta budite spremni, ko ima potrebu da ode u WC? Vjerojatno svi imaju potrebu, iako nemaju, makar da prošetaju, ali jeću. Tačno smo mogli, mi od kad pričamo ovome, mi smo ovome pričali na onom 12. danu. Ne, nego nama je prvo meni bilo... Mogli smo da odemo da snimimo. Da, meni je prvo bilo krivo što nismo otišli, ali znam da smo otišli da snimimo i kao, ajde, sačekamo da se završi. Ne, baš.
Važi, brate. Okej, okay. Ajmo ovako, još jednom ćemo pustiti ovaj klip, pa da nam kažete vi koga biste vi napali u ovom slučaju. Dakle, jedna gospođa, supruga, zatekla je muža sa ljubavnicom u restoranu. Na njihovu nesreću, a njenu sreću, imala je pendrek sa sobom i ispendrečila ih je. Evo, možete da pogledate kako je to izgledalo. Možda ne baš najprijatniji snimci, možda ne baš smešni. Nosi se ti, ja vam majku, ovo ono, kao što vidite ovde, zašto kaže Izola je od batina, cipele su ispred, tu je neka torba. Gospođa sada gazi telefon iPhone Pro 14 koji je ovaj ljubavnik kupio svojoj ljubavnici. I izlazi i napušta restoran, demonstrativno. Pendrek joj ostaje u rukama. Koga biste vi u ovom slučaju napali, pišite nam na broj 064-015-0322. Putem Vibera isključivo, možete čak i da nas pozovete. Interesuje nas ko je tu kriv i ko je ovaj napravio veći kurzšluz. Mi ćemo, dragi Kendi, dok ljudima damo priliku da nam pišu, da odemo da pogledamo šta se to još dešavalo u ovom, Bože, Požarevcu. U Požarevcu, da vidimo koja je situacija, koja je priča, a onda ćemo malo kasnije da razgovaramo i o nekim izmenama u zakonu o saobraćaju, da znate, to je stupilo na snagu prekjuče. Nije ni malo naivno, evo Darko Lazić je već ostao bez dozvole, tako da vidjet ćete šta može da se desi i vama ako mislim, ne budete poštovali. Čitaćemo šta je sve Darko uradio, daš, kao to su sad najstrožiji prekršaj. Da, da. Kao redom. Nekada. Darko je dobro postavio. Postavio je temelje sigurnosti u saobraćaju. Ajde da pogledamo kako je bilo u Požarevcu, vi ostajete uz Nered i Red televiziju. Nalazimo se u etnoparku Tulba, ako sam dobro izgovorio. Ja sam na samom ulazu pročitao Požarevački mir. Vi ste mi rekli da nije to baš to. Ja bih da se vi predstavite da kažete ljudima sa kim imam priliku da pričamo i gde se mi zapravo nalazimo. Šta je ovo, kakva je ovo prostorija? Uskoro ćete i moći da vidite kako izgleda. Pre svega, dobar dan i dobrodošli u etnopark Tulba. I ovog mesta gde se nalazimo jeste replika carskog šatora koji je napravljen davne 1718. Carski šator. I on se nalazi u kompleksu etnoparka Tulba iz razloga da bi vama kao posetiocima bio prosto, bilo lakše da uđete, da dođete i da posetite sam šator koji je u to vreme bio jedan od najvećih događaja te 1718. godine. Znači, taj sam šator se i tada nalazio na ovom području? Nalazio se na brdu Sopot, aha, tako je. Ne baš na ovom mestu, ali zbog, da kažemo, samog mesta i lokaliteta gde se tada... Tako je, pristupačnosti. Iz tog razloga se šator nalazi u etnoparku Tulba. E sad, možete li nam reći nešto više o ovom šatoru? Šta je ovo zapravo? Vidimo da su tu neki ljudi iz raznih zemalja i da potpisuju nešto. Sad, možete li približiti svima nama koji prvi put vidimo ovo? Ko su zapravo oni? Šta potpisuju i o čemu se zapravo... Zašto je bila funkcija ovog šatora? Naravno, nikakav problem. Pa, sam šator, znači, predstavlja mesto gde su se davne 1718. godine sastale, da kažemo, osvajači jednih velikih zemalja. To su Turska sa jedne strane, Austrija i Mletačka republika sa druge strane. Zemlje posrednice u tim pregovorima bile su Holandija i Velika Britanija. Oni su bili kao svedoci da jednostavno sav taj dogovor, sporazum prođe bez ikakvih eto problema i da budu tu kao neka garancija. Vendramino Bianchi, italijanski sekretar u to vreme, on je bio svedok takođe i beležio i zapisivo na svim tim pregovorima i dogovorima šta se dešavalo. Pregovori su trajali od 5. juna do 21. jula 1718. godine i bilo je ukupno 9 sednica u to vreme. Samim tim pregovorima je, da kažemo, zašto je došlo do tih pregovora, jeste proistekli su iz rata koje su vodile u to vreme Austrija i Turska od 1716. pa sve do 1718. Zašto baš šator?
zašto nije neki objekat. Pa Požarevac u to vreme je bio turska kasaba sa ruševnim kućama i nije bilo nekog prigodnog objekta da, gde bi mogli oni da pregovaraju. I iz tog razloga i zbog manjka vremena da se sad nešto ne zida, podignut je carski šator. On je bio isto ovako velikih dimenzija da bi se znalo da se radi o nekom bitnom događaju. Okolo su bili naravno raspoređeni šatori od ostalih pregovarača. Kao što možete primetiti da šator ima više ulaza, jer je u to vreme bilo u islamu verovanje ko prvi uđe u šator biće poražen, ko poslednji biće pobednik. Da do toga ne bi došlo, svi šatori od pregovarača su bili udaljeni isti broj koraka od samog centralnog šatora. Znači, poštovala su se i tada vjerovanje. Ono što mene zanima, znači, od 5. juna do 21. jula, znači, cijelo to vrijeme su bili tu. Tako? Bili su tu, tako je. I svaka ta sednica, ja moram reći, je završena onako sa pesmom, igrom i sa raznoraznim darovima. U lepom raspoloženju, možemo reći. Na kraju, da kažem, 21. jula biva potpisan mirovni sporazum između ovih velikih sila, gde cela severna Srbija, deo Bosne čak, pripada, znači, tada pod austrijsku vlast. Samim tim, Austrija je pobedila u tim mirovnim pregovorima i tako biva sve do 1739. godine, kada ponovo Turska kreće u rat i pokušava da vrati svoje teritorije koje tada nisu pripadale. Da li možda znamo iz kog razloga je Turska tada pristala na takav sporazum, s obzirom da su oni tada bili dosta jaka sila? Pa zato što je Austrija tada bila malo jača i izgubili su dosta vojnika i prosto morali su da se, da kažem, pomire sa time i pristanu na taj poraz koji su tada doživeli. Ovde mi na zidovima isto vidimo razne prikaze medalja. Povodom tog požarevačkog mira skovana je i 21 medalja u Beču, koje su posvećene tada austrijskom caru Karlu VI. Naš muzej može se pohvaliti time da ima 11 tih zlatnih medalja koje se čuvaju naravno u sefu. I na svakoj toj medalji je prikaz nadmoći, slobodno možemo reći, austrijske vojske nad Turskom. Znači, ovo su neke od tih medalja koje možemo vidjeti po zidu. Vidimo takođe i neke slike, skice, kako god, o čemu se tako tu zapravo radi. Jesu ovako bili pozicionirani šatori kao što je na ovoj? Jeste. Tako je bio raspored šatora, znači centralni ili ti carski šator, gde mi sada se nalazimo, i okolo šatori pregovarača. I naravno, vojska cela koja je bila raspoređena po celom brdu Sopot. Tu možemo ovako videti i mislimo da je to veoma malo. Ne, nekoliko kilometara su bili udaljeni ovi drugi šatori. Dok ovde na ovoj, znači, ovde vidimo prikaz gde turski vojnici dovode konja sa darovima austrijskom caru Karlu VI, a to je posle godinu dana potpisivanja. Znači, to je kasnije se dešavalo, tako da su oni i dalje ostali u tim nekim odnosima. Ovde imamo i originalnu kartu gde je prikazana, da kažemo, i Srbija posle požarevačkog mira, gde je obeležena. To je originalna, znači, karta. Tamo čak imamo i uvećan prikaz same te karte. Prvo spomen obeležje tom događaju koje je bilo, da kažemo, te godine i najveći istorijski događaj i koji je sam Požarevac, koji se tada zvao Pasarovic, upisao na istorijsku mapu sveta, jeste onaj kamen megalit, one tri kamene stene, videli ste ih na samom ulazu. Tako je. To je bilo prvo spomen obeležje, a kasnije se došlo na ideju da se napravi carski šator, pa kasnije i sami pregovarači 2018. godine, povodom jubileja tri veka od samog potpisivanja, lutke koje predstavljaju pregovarače urađene su od balističkog silikona, identične pregovaračima kakvi oni tada jesu i bili. I inače, sam šator je baš onako, da kažemo, tako je, i privlači dosta posetilaca, dosta ekskurzija, dosta nam je povećan broj poseta od kada je, da kažemo, urađena ta sama postavka što se tiče šatora požarevačkog mira. Da li je neko tada od građana Požarevca možda bio prisustvovao na bilo koji način pregovorima? Ne. Nije bio. Prosto zašto Požarevac? Turci su hteli da to bude Kladovo, Austrijanci su hteli da to bude mesto gde je sada Kostolac i onda su se našli negde, da kažemo, između i rešili su da to bude ovako. Ovako izgledao Požarevac, Pasarovic u to vreme. Ovo su bedemi samog Požarevca. Tako je. Ovo je nošnje, na primjer, Janjičara, poturšenog Srbina.
I to je, mislim... Eto, ipak je neko naš prisutno. Jeste, da. Kažu da su janjičari bila turska elitna vojska i da su bili u prvim njihovim redovima sad. Najbolja tako, vojska. Najbolja vojska, tako je. Dobro, hvala. Da li ima još nešto bitno da smo propustili što se tiče šatora konkretno? Pa, konkretno šatora, to su najbitniji detalji koje smo rekli. Da je to Austrija pobedila u tim pregovorima. Inače, Venecija je izgubila svoj uticaj tada na Levantu i postala je drugorazredna pomorska država u Evropi. Nije toliko toga dobila, ali dobro, nije toliko baš ni izgubila. Znači, nisu pregovori za sve bili dobri, ali možemo vidjeti da su tada na neki način razum i pregovori su ipak, makar u tom trenutku, bili nešto čemu su se... Danas vidimo neki ratovi koji postoje širom svijeta, ljudi ne pričaju, da u tom trenutku su pričali, dogovarali se i makar u tom trenutku imali neki mir. Tako je. I tada je potpisan i prvi, da kažemo, trgovinski ugovor gdje je bilo dozvoljeno da turski trgovci trguju na teritorijama koje su tada pripale Austriji, a i austrijski trgovci da, možemo reći, slobodno trguju na teritorijama koje su ostale pod turskom vlašću. Ja bih još samo pitao onaj sto iza svih njih. Tako je. Čemu i kome je on pripadao, zašto niko na njega... E, pa to je pripadao. Pa tu je sedeo italijanski sekretar Vendramino Bianchi i on je prosto beležio i pisao sva ta dešavanja koje su se tada dešavala pod, da kažemo, ovim šatorom. Iz tog razloga nema njegovog lika jer prosto sam sebe nije nacrtao. Nije ni smjelo da se zna kako izgleda. Tako je, otprilike. Tako da tu se sada nalazi knjiga utisaka, pa slobodno možete i napisati vaše utiske. Hoćemo. Tako je. Ništa, idemo onda još malo da prošetamo. Možete, pogledajte, tako je. Rećete nam šta je još bitno tu da prošetamo. Može. Zajedno sa vama ćemo, ako ste zato. Može, nije problem. Može. Da napišemo knjigu utisaka. Pošteni narode, još jednom vam se javljamo iz studija 1, iz Red Vile, Red TV, Nered Ne, ovo je Studio 7, kolega, ovo je najbolji studio, Studio 7. Studio 1, onaj je prethodni gdje smo radili, sad smo Studio 7 povrhu. Studio 7? Studio 7, da. 369. Najkvalitetniji studio. Najkvalitetniji studio na svijetu. Dobro, okej. Dobrodošli u Neredo, pogledali ste šta je požarevački mir, kako je to izgledalo potpisivanje. Potpuno su vjerodostojne one figure napravljene. I ja sam vjerodostojno pisao, tamako da sam iz tog perioda. Kendi, stvarno. Kendi je pisao na glagoljici. Razumeš, znači dobro si ti to odradio, ugravirao si u onu knjigu. Znaš kako je pisao Kendi? Narednih 19 strana kad okreneš... Vidjet će se ono što je on pisao. To je ono, naravno, kad hoćeš da napišeš, dobro. Vidjet ćete još ovih, kako se zove, pohoda na Požarevac i mjesta gdje smo bili, šta smo sve posjetili, kako to izgledalo. Moramo da pozdravimo DJ Nebu, samo moment jedan da uđem i da kažem ovako, kaže, gledamo svi kao bioskop, smo se poređali kući na krevet. Veliki pozdrav za vas. Hvala vam na gostoprimstvu, dobri Nebo. Neba nam je bio tamo kao turistički vodič, svuda nas je sproveo. Vratit ćemo ono pitanje koga biste vi napali, pa ćemo to postaviti i našem dragom gostu koji nam se u ovom momentu pridružio. On je dečko svestran, umetnik, reći ćemo glumac, reći ćemo pisac, momak koji model. Je... Model. Model. Model, da. Pisac. Nema šta. Marko Mićević, sa nama u studiju ovog momenta. Marko, dobro jutro, dobar dan, dobrodošao. Hvala na poziv. Kako si, legendo? Dobro. Šta radiš? Potpisali su te manekeni pisac. Manekeni pisac. Jel to okej? Okay? Jeste. E, pa dobro. Eto ti. Mislim, mi da te pitamo. Kako ide to? Kako mi da budemo manekeni? Možemo li mi biti manekeni? Teško? Prije pisci. To moramo. Iako vidio da ne znam da piše, ali prije pisci.
rekao, brate, iskreno ti kaže, nemoj da se zamislite. Amare, teška priča. Pa mora budu šlank. Ništa od toga, Candy, eto, eventualno ti... Morat će se vratiti trčanju. Morat će se, da, ti ćeš morati da se vratiti trčanju, ja ću morati da se vratim nejelu. Dobro jutro, hvala ti što si tu, ustaješ li rano inače vikendom, šta voliš da radiš, kako vikend provodiš? Pa odmaram, ne volim da ustajem rano, zašto ustajem ranim danima rano. Aha. Radim u banci, tako da... Radiš u banci? Joj, imam hiljadu pitanja za tebe. U kojoj banci, što vam reći? Banka Poštanska štedionica. Bravo, najjača banka. Reci, molite mi reci, možeš li ti rano da završiš neke dobre kamatne stope? Ne, ja sam IT sektor. E, sad! Dobro, možeš li ti onda nama da prebaciš, pošto je IT sektor s jednog računa na drugi? Ne. Ne može ništa, dobro. Kako izgleda tvoj radni dan? Ajde da krenemo od toga. Pa ustajem rano i doručkujem odmah kako ustajem. Tako se razbudim, doručak me razbudi, podigne šećer. I onda u prevozi do posla. Da. I onda tamo... Šta znači IT? Mislim, održavanje, jeli... onih servisa, ne znam, tih aplikacija bankarskih nekih, kako već, šta, to? Ne, ja sam servisni centar, ja dobijam naloge. Dobro. Od kolega šta im je potrebno. Aha. I onda kažem, prosudim kome treba da to reši, da reši taj nalog. Aha, super. Znači, ne radi neka aplikacija, ja dobijem taj nalog i kažem, tu aplikaciju rade ti programeri, pošaljem njima. Mm-hmm. Pa ti si posao, pa ti imaš, ti imaš ekstra, master delegator, razumeš? Samo delegiram, batica. Poveznica. Mari, ajde da pričamo, dobro, ništa, jel? Onda to je došlo, pretpostavljam, nakon ovog manekenstva i to si, pretpostavljam, prvo počeo da radiš, a? Tako je, da, to sam od 17. godine, 18. Aha. I onda je 20. baš krenulo malo zbiljnije. Dobro. I pa ne, do toga ne može se živjeti, onda sam morao se zaposliti, šta da radim. I onda mi sad ovo samo hobi sa strane. Da. Kad naleti neka neko snimanje, odradim i to. Super. A snimao si neke serije, pojavljivao se u njima? Dinastija serija, tako? Jesam, u Dinastiji sam bio, da, glumio sam nekog bogatog fudbalera. Normalno, pa jok ne. Zašto da ne? Pa kako? Još niko nije. Jel se javio su stvarno bogati fudbaler, znaš kako? Jel, da, jel se dešava to? Ne. Ne. Štet. Ja sam baš mislio bi to neki ljudi pomislili, kao... Pomisle, veruj mi neki, ja sigurno. Pomisle, da. Pomisle da i mi imamo pare, verovatno. Možda neko. Možda. Znaš zašto? Zato što ti ostaneš u podsvesti nekome, razumiješ, ostane u glavi, ovo je bogati fudbaler i onda te sretne u gradu i kao, ovo je onaj fudbaler, bre, ima bre puno para, bre, znam ja, vidio sam, ne znam gde sam ga vidio. Ali nije poznao, znaš. Da, dobra priča. E, Mare, pustit ćemo ti jedan klip, čisto sa nama da prokomentarišeš. Ovo nam je, stavili smo više ovo, koga biste vi napali. Malo zvuči pogrešno kad ovako počitaš ovo što piše tu, ali, znaš, ali da objasnimo sad o čemu se zapravo radi. Jedna gospođa je zatekla svog muža i ljubavnicu mu, negdje u nekom restoranu i na njihovu nesreću, a na njenu sreću imala je pendrek, pa ih je ispendrečila. Evo da vidiš kako je to izgledalo. Majke i oce, nosi se. Da, da, ovo je cirkus. Ode i telefon. Tu su cipele. Sad nije jasno gdje je ona našla ove... Dobre, meni nije jasno gdje je ona našla ove cipele. O tome se ovaj restoran valja. Bog se ti restoranu izuvaš, dobri moj brate. A mene zanima i ko je nju zva. Ko je javio? Da, ko je javio. Vidiš da ima neka žena pored nje što ide govori kao polako. Koga bi ti, Mare, u ovoj situaciji, da ne znam, recimo, sretneš devojku svoju s nekim likom... Ko ti je kriv? Ko bi ti bio kriv? Koga je ova žena trebala... Koga biste vi napali? A, u tom smislu je pitanje. Da. Pa ona je kriva. Znači, ti sad pričaš o tvojoj devojci? Da, ako bi... Na primjer, ne daj Bože, da. Da. E, ona je kriva. Pa ona je kriva, da. Vratno je rekla da je solo ili... Da. To smo i mi komentarisali sad. Da, možda ova žena nije ni znala da je on zauzeo čovjek. Pa da. Ti ne znaš što se dešava. Stigla nam je jedna poruka na Viber, onako veoma interesante, mu interesantne. Samo sekund, da pročitamo to čisto da ne bismo to. Dragi momci, ja sam to doživjela, samo sam ušla, sela za susjedni sto, naručila kafu da me on vidi, nikad mu nisam prebacila, verujte mi, bilo je lekovitije, taj toz. Strahinja je... Ovo je poziv, ne? E, ali čekaj, Strahinja, budi na vezi, brate! Nikad mu to nisam prebacila, verujte mi, bilo je
lekovitije, taj toz mu je stajao u grlu dosta dugo. Pozdrav, Vesna Beograd. Eto, i Vesna je... Znači... Može i šmekarski. E, Mare, još jedno pitanje. Kako se zove, je li prekinuo ovaj? Kako se zove, sad ćemo ga zvati. Kako se zove ono italog na dnu šolju koji ostane od domaće kafe? Soc. Soc, tako je. Dobro. Zato što smo, kaže Candy, toz, i sada dosta ljudi kaže toz, neki kažu soc. Pa nisam čuo za toz. Toz. Mislim, da. U Crnoj Gori se govori toz, ali evo sad dosta ljudi iz Srbije javili su to govore toz, tako da. Da. Dobro, uzimamo mi jedni od drugih. Da. Dobro je to, dobro je to. Strahinjo, ćeš se javiti ili nećeš? Nema, možda je Strahinjo... Odustao si. Ima sliku kamiona, vjerovatno vozi kamion, možda u tom trenutku imao domet. Zaznao si ga, htio je da priča, ali možda je već prošao. Ajde da pričamo, imaš knjigu. Da, da. Je li tako? Daj da vidimo, što se dešava, kako je to knjiga, to si ti napisao? Ovo je treća moja knjiga. To je treća. Knjiga, priče nam malo o njoj. Kako se zove? Male priče nisu gradske. Da, to je zbirka krimi priče. Mislim, uglavnom su krimi priče. Dobro. Ima jedna ljubavna, ali uglavnom su krimi. Da. Dragi čitač ili draga čitateljko, ma ništa, nebitno. Dobar početak. To je igra, da. Da. A reci mi, molim te, da li su ovo priče koje su ono, urbane legende koje se kruže gradom pa si ti prikupljao i zapisao ili si ih izmišljao? Pa malo sam izmišljao, malo sam dobio inspiraciju od snova, malo od priča nekih ljudi. Aha. I malo od ličnog iskustva. Svega pomalo. Da, jedno se sve to pomeša i tako se napravi. Superiška. A otkud uopšte ideja za ovakvu knjigu, kako je došlo do toga? Otkud uopšte ideja zapravo i za pisanje? Kako si provalio da znaš da pišeš? Pa ja sam čitao o svom zodijačkom znaku, bliznancu, neke reference, neke karakteristike. I ja sam bliznanca, ne pišem knjige. ti teško pišeš. Ja jedva i pišem. Jedva i pišem. Ja imam bliznan ukup. Ja. Ne, ko? Što, kako to? Vidi brate, kako baš lijepo pišeš. Baš lijepo popisivaš, brat. Pogledaj. Ja, recimo, svako slovo prepoznajem. E, ako mene ne znam šta sam napisao. Kaže nešto. Čitao si o svom zodijačkom znaku. Tako i u njemu je pisalo da su blizanci dobri u učenju jezika i u pisanju. Uh-huh. Sve da me to zainteriralo. Rekao, ajde da probam. Ajde probam, da. Da li je tačno? Ja tako krenem da pišem i mislim da su pravo. Da, misliš da su pravo. Morat ću probati. Jedan je život, mora biti tuge i mora biti sreće, život se ponoviti neće. Da, volim tako i da napišem tu. Ovo mudro sigurno niste znali, ona je bez veze autor i ona je Marko Mićević. Znači, evo vidiš, ne moram uopšte ni da te pitam. Ja volim u posljednje vreme kada razgovaram s ljudima koji me zainteresuju, ne znam sad, razgovorom ili nekim stavovima, da ih pitam, da mi kažu neki svoj životni moto ili životnu mudrost, ali može da bude neka koju si, na primjer, negde čuo, pa si je onako usvojio jer si je baš prepoznao i počeo si da je, ne znam, živiš ili primenjuješ. Ili može da bude neka koju si izmislio. Ovo si ti izmislio, jel? Jesi, da. No, neko izmislio, da. Da, i to je lepa priča. Dobro. Znači, ovo su, uglavnom, krimi priče, ima i ljubavnih. Ima samo jedna ljubavna. Malo sam slabiji u tim ljubavnim, više volim krimi da pišem. Znači, to, da. Dobro. Ali krimi u smislu antiheroja, ni ništa negativno. Znači. Aha. To su kriminalci sa viteškim stavovima i sa osjećajem za čast i morali. Aha, to su oni, kako bi trebalo da bude, jel? Pošteni kriminalci. Pošto i ono, fair play. Nedeljom kuliraju u crkvi kad se vide ništa. Pa da. Ona stara priča. Od prilike, da. A da li si imao prilike? Znači, sada, naravno, biraj šta ćeš da kažeš i to, da se družiš s nekim kriminalcima ili da se krećeš u tim nekim krugovima? Ne, to možda nešto ovako. U komšiluku, ako ga poznajem, popričam nešto sitno, ni baš druženje, ne. Da. Dobro, zato što... Ipak ti ljudi izlaze na... Zato što mi imamo tu jednog Italijana, on iz neke mafije. Ne, ovo je baš sve ono što bi jedan glavni boss rekao. Da. On piše knjige, kom ja, ja to izmišljam, ovo iz snova. Snovi, da. U stvari je opisao sva svoja dela. Dobro. Onda to pročitaš, riješiš pola slučajeva koje ne znam kako da riješi. Da. Čekaj, a prve dve knjige? Jesu isti fazon ili je dobro nastavak? Prva je zbirka poezije, pesma. I uglavnom su šaljive, dečije, ima raznih, ima svašta. Da li znaš nešto, da li znaš neku napamet? Ne znaš. Ti si to... Znao sam, ja sam zaboravio. Op, izbacio iz sebe i to je to. Ostao si nam dužan moto ili ostaje... Pa nije, ovo neko bude. Ajde, ako imaš neku drugu mudrost koju bi podelio s nama. Imam jednu mudrost, kažu da u životu treba biti pametan, dobar i hrabar. To je to. I mislim da je to stvarno bitno. Pametan, dobar i hrabar, pa jest. Da, to najvažnije, pa, da realno, tako treba da. Svi da budemo. Da. Mislim, koliko možemo. Izgooglali smo te ovde. Je li ovo tvoj profil? Nije, Bože. Ne, to je moj brat. To je tvoj brat? Kako ja vidim, da. Marko Mićević?
85. Evo. U Beogradu, bavio se plivanjem košarkom, to to? E, ne, to je neki posjeti bodybuildingu. Čekaj, da imamo, ajde, vidimo ovo. Koliko ima Marko Bićević? Baš Marko Bićević maneken, to probaj. Ima nas dvojica, trojica. Uh-huh. Da. Jedan je isto fitness trener, isto je se bavio... Znači, ti si fitness trener? Da. Šta sve nisi, čoveče? Vidiš, ima tu sad logike neke, Candy, treba će nama malo više nego lep čovjek, brat. Daj, stavi ovo malo da vide ljudi. Vidi, nemoj da se sprdamo mi ovde. Ovo je Dejan Milićević. Sliko, a? Fotko deki. Da. Fotka od deki. Dobro, znači sarađivao si sa raznim ljudima, jeli? Tako je, da. Dobro, onda sam puštao bradu mjesec nešto dana. Za potrebe fotkanja. Za potrebe fotkanja, da. I mi su samo danas da bi snimili i to je to. Inače, ne volim, inače sam uvijek obrijan, da ne volim da... Čekaj, samo sekund. Moramo da pitamo Kendija, da li bi napao Aždaju iz Požarevca? Meni je žao što ta priča nije kako se zove... Ajde, ispričaj. Evo da ispričaj jednom čoveku koji se bavi pisanjem, koji... Jesi bio kad u Požarevac? Nisam. I otići ćeš kad vidiš naše priloge, šta smo sve snimili. Pa vidio sam, da, stavno Požarevac super. Postoji ravnica Stig koja pripada Požarevac i još pojedina... Stig. Se zove ravnica jedna. Postoje pojedina okolna mjesta. Zapravo, Stig je dobio ime na način što je postala na tom području jedna aždaja koja je mlade djevojke privlačila da dođu do nje i zapali, ono, standardno. Aždajski, znaš. Šta su sve radili, ja ne znam, ali znam da ih zapali. U jednom trenutku je privukla jednu mladu djevojku Jovanku, koja je krenula put Aždaje. Postoje jedan vitez koji je znao za tu priču, da djevojke odu tamo i nestanu zahvaljujući Aždaje. A bio je zaljubljen u Jovanku. I on je htio da stigne do Aždaje prije Jovanke, da bi je spasio. Poješao na konju, stigne do Aždaje prije Jovanke, ubije Aždaju. Kasnije i on strada od vjerojatno posljedica borbe sa Aždajom. Ali spasi Jovanku iz razloga što je stigao prije nje, ta ravnica se zove Stig. Ali to je istina. Jedna, ali to je istina. Priča malo nevjerojatno zvuči, pa mora da se nagleda. Gleda kada je istina, čisto. Ispriča nama, Candy, kako je došlo do imena Požarevac. A to ne. Ali to je morao da naglasi da se šali i to ne možemo da izmičamo. A i nije sad. Baš za... Da, nije baš za emisiju. Neki požare to je. Čekaj, ajde reci mi, molim te, izdavač je Jovišić Printing Centar. Okay. Ili, kako beše, Jović ili ne? Jovšić, pardon, Jovšić, moja greška. Jovšić Printing Centar, gdje možemo da nađemo, jel možemo da nađemo ovu knjigu, gdje možemo da nađemo, kako dođemo? Ja sam je samo prodavao lično. Lično? Da. Dobro. Jel ostalo još, kako ljudi da te kontaktiraju na Instagramu, pretpostavljam? Ba da, ali sad će sljedeća knjiga, tako da sljedeću tamo, ovo je otišlo, jel? Nema više, jel? Nema više. Tiraž je... Tako da pisat ću ja još, napisao sam ja već, četvrta već gotova, samo da izdam. Aha. Znači dobro, planiraš time baš da se baviš. Mislim, baš da se baviš, možda glupo zvučalo, ali planiraš da pišeš, na koji način ti to ispunjava? Kako se osjećaš kada i pišeš i kada izdaš knjigu? Pa lepo, Boga mi, stvarno lepo i opušteno, i ispunjeno, i zadovoljno, tako da... Kako su komentari ljudi? Jel imaš neke verne čitaoce, na primjer, bar iz nekog svog ono, bližeg okruženja? Pa ima da, ovo i moji prijatelji, drugari. Pa kako pišem se više, sve sam bolji, što je normalno. I slušam njihove zamerke, ono, koje mislim da su okej. Okay, saslušam sve, ali kao primjenim nekolicinu sam. No ne, hoću ja da poslušam ako je na mjestu i ako smatram da treba da promenim. I kakve su zamerke imali tvoji prijatelji koji čitaju tvoje knjige? Pa jeste, na primjer, više reči istih se ponavlja ili... Aha. I tako, to uglavnom to, ono, ponavljam dosta reči, ono sad baš gledam da to... A jel imaš nekog lektora ili si sam sebi lektor? Sam sebi, ako nešto nisam siguran, uđem na net i ukucam ono kako se piše to, već kako ima tih stranica sad. Da. Pravopisim da se to pogleda i da... Ja više ni to mene stranice za pravopis bune, brate. A nešto ono što sam 100% siguran, ajde neke stvari, znaš, kao, ali neke stvari što si 100% siguran, ne znam šta smo gledali, sjećam da smo ja i ti jednom komentarisali, sam zaboravio. Ali neke riječi... Ono ti, totalno ti iskrivi sve, ja sve što sam mislio da znam, ja ne znam onda. I sad više ništa nisi siguran, znaš kao. Kako se piše, idemo sad da nađemo onu stranicu na Instagramu, ali naravno nećemo naći one koji me interesuju. Kako beše Candy one logo? Baš kako nije se ovo. Piše, se zove. A nije, ovo je kako.se.piše. Ne znam da li Instagram, mislim na Google baš piše kako se piše. Da, nego ide ne, na Google, okej, okay, ali mene ona na možda Instagram... Možda pravopis. Ne bre, kako se zove ona što izađe... Znam, ali ne znam kako se zove. Da li je baš pravopis, nije pravopis. Možda je, da, ne znam.
Pravi pravopis, nema. Bravo, dnevna doza pravopisa, bravo. Ali kad čovjek puno čita, onda on, ako ima foto pamći, on će vidjeti kako izgledaju te reči. I kako ako on razvoji, vidjet će kao pa on nešto nije u redu i spojit će ako je negdje trebalo spojeno mjesto razdvojeno. Na osnovu čitanja. To sam hteo da te, da te pitam, da li sada od kad pišeš, da li više čitaš? Da, pa mora. Jedno mora. Jedno s drugim mora. Vi šta čitaš? Ajde preporuči tipa neke tri knjige koje si pročitao ti, koje su... Agata Christie bilo koja. Ja. A, znači da, više kriminalistika. Da. To svakako privlači da čitaš i da pišeš, da? Da. Znaš što me zanima? Mislim, zanima. Mi najviše volim čitanje i ostalo. Da, da. Zanima me to zato što smo baš juče imali jedan naslov. Pročitali smo jedna naša domaća pevačica, ne znam da slušaš li domaću muziku. Da. Narodnjaka, Zlata Petrović u pitanju. I kaže, nikad nijednu knjigu u životu nisam pročitala, mislila sam da je bitnije da se materijalno obezbedim i to znači da uzgrnem pare nego da čitam, nego da se obrazujem. Pa dobro, nije sve u novcu, ali čovjek treba nešto da zna. Ona zna da pjeva! Ali nije čitanje samo da ti nešto znaš, nego čitanje vežbaš mozak, vežbaš vijuge. Da. A ti mora da imaš mentalno vežbanje kao i telesno. Da. Moraš vežbati i um i telo jednako. Eto ti, bravo. I dušu. Čekaj. I dušu. Sve troje. Hoćemo da vidimo koje su 11 srpskih reči koje ne mogu da se prevedu na drugi jezik. Vampir. Može? A? Vampir. Pa vampir je reč koja koristi koja se... Ceo svijet nema prevod kao neki sad. A ajde. Da, kao ne možemo što se prevede. Vampiri su iz Srbije, ne iz Rumunije, ali mi to ne koristimo. Praskozorje. Praskozorje. Kako bi to preveo, vrat? Pa ne može da se prevede, baš ti upravo sam ti rekao. Ali sad da pre 3,5 sekunde sam ti pročitao, evo, okreni se, molim te, pogledaj u ekran. 11 srpskih reči koje ne mogu da se prevede. Ali kažem ti sad da hoćeš da prevedeš neko, kako bi rekao praskozorje. Ja bih rekao candy. Znači, praskozorje, začkoljica, začkoljica. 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 Kako ne može začkoljica? Pa može. Kao, pa ne, začkoljica može da kao neka zagonetka je meni začkoljica, onda bi na to otišao. A začkoljica je prepreka? Može biti možda i prepreka. Da, a i zagonetka je prepreka. E. Pa jes. To bi mu bilo najpribližnije, znaš. Zazubice. A, pravi mi zazubice. A može, brate. You give me drools. Drooling. Ali nema to, to znači. Da, praviš mi zazubice. Dobro. Dragička. E, bravo. Reci dragička. Pa... A to može ono good news. Surprise, brate. Ćao, brate. Surprise. Dobro. Drangulija. A ovo posljednje neče. Neče, ovo posljednje. Evo, ko ima čast ovo da pročitamo posljednje. Na engleskom Didn't Street. Da, Didn't Street, aka, Vuko jebina. Dobro, idemo dalje. Čvarak. That's Pig Gummy Bear. Cookie. Pig Gummy Bear. Pig Cookie. Da, Pig Cookie. Bobone Dobro. Pundravci, okej. Okay. Nervous, možda neuroza kao. Da, da, da. Pašenog? Pašenog je... On je od, kako od, beše? Od dvije od sestre, dva muža, oni su pašenog. Jeste. Šta? Paša, dvije pašenog. Sestre, ako imaju... mislim, ako imaju dvije sestre koji imaju dva muža, njih dvije su pašenog. Oni su medisano paša. Paše, da. Aha, paše. Znači, dobro, možeš ja prevesti, ali nema riječ konkretno. Znaš šta je meni super kod ovih sada stvari kad su ovi, kako se zovu, Bože... rodbinski odnosi da. To u pitanju. Da, što ja ovo sad sam čuo i preko sutra kad budem čuo, opet ću se iznenaditi. Da. Jer ja ovo nikad ne mogu zapamtiti. Zato su Englezi jednostavni. Brother in law, sister in law. Yes. Ajde, daj, ti naučiš ovih šest osnovnih samo Step mother, znači da. I to. To grand mother. Jetrva i šućmuras su takođe reči koje ne mogu da se prevedu na English street, English language. Ne možem ni na jedan, ne možem ni na nemački, si na italijanski. Da. Začkoljica, evo, a dole smo sada ljudi pisali, začkoljica catch, kao. Aha, catch. Catch, kao. Mislim, ne catch, kao uhvati. Praskozorje na engleskom može biti dawn. Pa nisam siguran baš. Dawn, pa nije to. Dawn je zora. Zora, brate. Da. A? Dust. Pa jeste, u stvari, praskozorje je taj neki moment između, to je ono, pred zoru mrzne, ono, naš. Najmračnije je pred zoru. To je taj moment, jebik, otkud znam. Čvarci na italijanskom, začkoljica, catch, drangulija, trinket, pundavci. Šta su čvarci na italijanskom? Ants in the pants. Ne znam italijanski, druži, šta me teraš sada da čitam ovo. Dobro. Mare, Marko Mićević, male priče nisu gradske. Kako se zove sljedeće izdanje, sljedeća knjiga, šta pišeš? Je li isto u ovom fazonu? Jeste. Uglavnom su krimi. Ima dosta pozitivnih događaja.
Jedan druga mi je pričao te neke istinite Aha. priče i kad ljudi tako se zapričaju, ja to zapamtim, volim da čak i zapišem. Ono... Odmah u trenutku. Ma da, najviše volim te istinite priče da čujemo, kad ljudi, neki ljudi ispričaju neke iskustva zanimljiva. Koji su ili čuli ili doživjeli ili kako. Si možda razmišljao da odeš, evo sad možemo da ti, mi smo bili u Požarevcu, sve ćemo vrlo brzo da odemo da pogledamo jedne kratke reklame i naredni jedan snimak iz Požarevca. U Požarevcu postoji zatvor koji se zove Zabela. I između ostalog, tamo, znači možda nemaš pristup samom zatvoru, ali imaš priliku da uđeš u restoran koji je u sklopu zatvora, jeli? Zove se... Preporod. Preporod se zove. Gledaj sad ovo. I u tom restoranu rade isključivo zatvorenici. Razumiš? Ali, znači konobari... Ali full proizvodnju. Od, da, da, od sađenja do pravljenja. Sve. Znači, sve rade zatvorenici. I onda kad odeš tamo da ručaš, pritom klopa je vrhunska. Mi tamo nismo uspjeli da... Bili smo tamo na klopi, nismo uspjeli da snimimo jer moraju se traži neke silne dozvole. Mi to nismo uradili na vreme. Normalno, hvala dragom Bogu, jer smo idioti. I ovaj... I onda možeš tamo da odeš, to ti je predlog, na primjer, evo sada, da odeš do Požarevca, da je sat vremena od Beograda, sedneš u preporod i konobar koji ti priđe i dođe, znači ne treba tebi više ljudi tamo da ti priča, samo eto on, da ti ispriča neke priče, jer on zna priče i ovih svojih kolega i ovih nekih koji nemaju prostora da dođu tu da rade, jer ne mogu baš da rade ovi biggest criminals, razumeš? Ja, ali, u kraju krava ili da tražiš, možda se i može dobiti dozvola za razgovor sa njima, makar preko reštove, kad njima znači, vjerovatno, da popričaju sa nekim, da ispričaju, oni vole većina da, da. Pričaju, pa, sam da. Sve proživjeli u životu. Pa, mislim, se, to, jedino im je to, da. Razumeš? Da. To im je ostalo to, to je prič. Eto, jedan predlog. Ovaj... Dobar predlog. Dobro, kako će se zvati sljedeća knjiga? Imaš, imaš ime? Nije, nemam još. Nemaš još? Ne. Praskozorje. Neka se zove, brate, neka se zove, kako smo rekli ono, Bože, neka se zove... Vuko jebina. Neka se zove, brate, ne bre, kako je bilo? Pundruc. Začkoljica, pa da, začkoljica. Začkoljica neka se zove. Dobro. Molim, da, idemo na kratke reklame. Vraćamo se, u stvari idemo na kratke reklame i onda odlazimo na naredni deo. Požarevca. Naše... Putašestvije. Naše jetrve u Pundravcima sa čvarkom u Praskozorju i začkoljicama... Koja je rekla i začkoljicama dok su zazubice pravljenje sa drangulijama, a Dragička je u Vukojebini. U Požarevcu. Vraćamo se brzo. Svoj osmi razred. Pa ovo je jedno lepo odmaralište, možemo slobodno reći, naših Požarevljana i dosta ima posetilaca, da kažemo, koji samo dođu da prosto provedu jedno popodne i večer ovdje u etnoparku. Dole imamo jednu binu koja je zidana gde se, mi to zovemo Vidikovac, gde se bukvalno vidi ceo Požarevac, čak i deo Smedereva. I ljudi vole da pogledaju to. Mi smo imali u planu čak i da se tu napravi neki teleskop, da onda da. Se ljudi onako više... Da se špioniraju komšije. Ne, da se prosto vidi to sve lepo, jer baš je lepo onako pogled za razglednicu. Nije dozvoljeno, da kažem, unošenje alkoholnog pića i roštiljanje, ali... I to svi poštuju, pretpostavljamo. Pa sad, koliko se to poštuje, nije baš tako, ali dobro, trudimo se, imamo i čuvare koji su tu, da prosto zavede neki red i mir u samom etnoparku. Dok sam etnopark je osnovan 1972. godine,
i bilo je 8 objekata tada u to vreme, što da kažemo o ljudskom malo nemaru i zubu vremena, to je dosta objekata je propalo, tako da ostala nam je ova četvorodelna kuća i dvodelna kuća i ambar. Ambar znači za skladištenje žitarica, dok četvorodelna kuća, ona je bila kuća bogatih ljudi, ima 4 prostorije unutra, glavnu i osnovnu prostoriju kuću, tu se nalazilo ognjište, jer kod nas u našem kraju to je mlavski, da kažemo, tip gradnje kuće, kuće pravljena od drveta i od kamena, ono čega je bilo tada u prirodi, materijal da od toga je čovek i pravio. Unutra je oblepljena, da kažemo, blatom i okrečena. Kod nas se ognjište nalazilo uz sam pregradni zid od susedne sobe, ne na sredini, da kažemo, prostorije. I u toj prvoj sobi, takozvanoj kući, se obavljalo sve. I mlada kada se uda, tu prilazi tom ognjištu da stekne naklonost predaka te kuće, kada se jede, tu se jelo, kada se slavi, slava pored ognjišta. Sve što se dešavalo, dešavalo se pored ognjišta. Dvodelna kuća, kuća je siromašnih ljudi, ima 2 prostorije, za razliku od ove četvorodelne koja ima i radnu sobu, gde se nalazi razboj, tu se tkalo, zvala se ili ženska soba, možemo i tako reći, majčinska, tu su znači mame, bake, sestre, provodile najviše vremena, i soba za ostavu, odnosno ostava gde se čuvala hrana za zimu. I na toj ostavi su malo i te daske razmaknutije da bi cirkulacija vazduha bila što bolja. Sada trenutno nismo u mogućnosti da vam otvorimo te objekte jer se radi sanacija poda koji je propao jer je pod od nabijene zemlje. Ali zato imamo ovu, da kažemo, kuću koja je napravljena gde se nalazi stalna postavka etnološka, gde imamo građansku kulturu 19. i početak 20. veka i seosku kulturu isto tog perioda. Tako da tu se i nalaze predmeti, sofre. Vidjet ćete već unutra, pokazat ću vam kako to izgleda. Dosta su nam ljudi poklanjali, da kažemo, njihove stvari koje su jako vredne, tako je. A dosta smo i otkupili. Dosta i Narodni muzej otkupio, zahvaljujući naravno etnologu Danici Đokić. Tako da možemo sad i pogledati unutra. Da, da vidite šta sve... Što se kaže, mi smo ovako praznih ruku, prvi put u kuću. A to se tako ne radi, ali... Pa se, nismo planirali, jer moram da se izuvem. Imam neke čarape, nisu baš najzgodnije. Pa ne. Ne moramo se izuvati, e, dobro. Kučići su vezani, što bi rekao naš narod, pa vi sad izvolite. Ovde su etnološki depoji, tu se nalazi znači, depo gde u manjku smo s depojima, to moram da kažem, da toliko imamo materijala, predmeta i tih, da kažemo, stvari koje nam ljudi i donose i koje mi skupljamo, da nemamo više gde da ih stavljamo. E, izvoli, uđi, slobodno. E, izvolite. E, dobar dan u kuću. Dobar dan, dobrodošli. Gde smo došli sad, eto, da približimo ljudima? Šta je sve ovo što možemo da vidimo? Pa ovde možete vidjeti stalnu etnološku postavku. Tu imamo znači, seosku kulturu, da kažemo, perioda čak i kraj 18. 19. i početak 20. veka. I ovde imamo građansku kulturu isto tog perioda kraj 19. i početak 20. veka. Pa eto, kad se klima koristila u Srbiji? Pa klimu smo morali zbog vas, vi ste inače rekli malo pre da je ovde jako vruće, da vam je vrućina, zašto nismo uključili klimu, zašto nismo klimatizovali, tako da hvala. Ali eto, iz tog razloga imamo i klimu. Pa da, evo tu imamo znači jedan kredenac, na kredencu kao i tada što je bilo imamo pekmez domaći, nalazi se voće, mlin za kafu, na ovom šporetu koji se tada zvao fijaker imamo slaninicu, tiganj za 2 jajeta, onda presu za kolače, galete koja je išla direktno na vatru, raznu pržionice za kafu, ovo ovde gore, ne znam da li vidite, peglu koja se grejala na plotni, a imamo i peglu koja je, da kažem, punila se žarom i razmahivanjem se zagrevala.
Tako da, ovo je ovde period, da kažemo, jeste građanska kultura tog perioda. Porodice Miladinović i Jeličić, koje su nam dosta stvari, da kažemo, i poklonile, a i koje smo dobili otkupom. Spavaća soba još nije gotova, imamo i krevet koja će tek da bude ovako, da kažemo, upotpunjena. Ali jednostavno, to su takođe portreti, fotografije, prosto jedna postavka koja stvarno zavređuje onako baš posebno mesto ovde u etnoparku. Takođe sto sa porcelana, tako je, podsjeća na onako jedan nedeljni ručak i mnogi kada dođu, oni prvo što kažu, ja, ovo me onako baš podsjeća ranije kada sam išao kod bake ili deke u selo. Biblioteka, takođe poklon. Tako da imamo puno tih mašina Singerica koji dan danas radi. Znači, evo, de Singerica. Evo je Singerica, mašina. Tako da... Sedala sam za mašinom, šila sam. Tako je. Zanimljivo sve ovo vidjeti na jednom mjestu iz različitih perioda, koliko sam shvatio. Jeste, tako... pa da, to je, kažem, 19. 20. vek. Nošnje. Da, maturanti iz 1922. godine. Tako je, može slobodno da se i to snimim. Zgrada sadašnjeg Narodnog muzeja. Onda ovde takođe vidimo sofru svečanu. Ova sofra je posebna, možda vama se ovako čini da nije nešto specijalno, ali ona jeste. Ta sofra nema nožice, ali smo mi stavili na stoličice da je malo podignemo od poda. Ona je bila baš na zemlji. Tako je, baš na zemlji i ona se pretežno koristila za badnje veče. Otuda i, da kažemo, taj običaj naš da se za badnje veče... Jede veče, sa zemlje. Tako je, jede sa zemlje. I znalo se, na čelo je uvek išao, da kažemo, glava kuće, deka koji je najstariji. Prvo su stariji ukućani, jeli, a deca tek kasnije, dok je danas to malo obrnuto. Prvo dete da jede, a posle će ovi ostali. I kad se to promenilo, sve se promenilo. U sunovratu. Ništa, mi ćemo nastaviti dakle, šetamo parkom. Možete. Ako nam dozvoljava. Dozvoljavam, uživajte u, da kažemo, i pogledu i ovim našim lepotama koje vam sam etnopark Požarevac i sa ono što, da kažemo, naš kraj Braničevski okrug pruža. Hvala. Thank you very much. Što bi rekli stari naši. Sad ćemo malo da vidimo pogled. Eto, tjeri ste jedan dobar pogled. Kaže žena, ima dobar pogled, samo idite da vidite. Sad ću malo da ima pogled. Koliko ovo ja? Ovo je najveća stvar koju su snimili, majke moje, znači, ovo je još... Kao ima, ne, a kao 200 metara odatle je pogled na ceo grad. Mi su tu već malo bili umorni. Kažu, kažu, kajbre, ko će sad ići tamo? Ajde, kreni ti glavu, kao pogled je tamo, reci, sad ćemo malo da vidimo pogled. Znaš da mi se to ovaj zavolao, da si nešto samo namer, mi znamo šta se desilo. A dobro, ali generalno, meni ovo se nešto... Meni ovo, meni bi ovo i na tok, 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 tok. Ti ja, tok bilo smjerno, da mi vidiš kao, sad ćete vidite pogled. Au, oh maj. Genijal. Top. E, dobri smo, e, kurac. Šta kaže ova kladionica i zavisnost, kratak zabavni video, baš zabavno. Vidiš, tebe čudne stvari zabavljaju. Poslala nam jedna devojka na Viber, ovo je jedan klip o kladionicama i zavisnosti, kaže kratak zabavni video. Super te stvari zabavljaju. Evo. Nećemo gledamo, nećemo. Nećemo, brate. Pa neki to link to ti posle pa piši o tome. Neki, on je to jedno čekao, znaš. Neki link mi je onako čudan. E, evo, Candy ovaj, je ovde pokazao znači, ozbiljne glumačke sposobnosti.
A ti kao glumac možeš da ga oceniš od 1 do 10? Ubaci me u taj film što pišeš, znaš kao. Moram sam ja po početniku tome, tako da... Dobro, ajde sve da vidimo, što si radio? Znači, rekli smo Dinastija, ili tako? Dinastija jeste ovaj... Kolika je uloga bila Dinastije? Koliko je se pojavio jednu epizodu, na kratko kako? Dve epizode sam bio. Dve epizode. U jednoj ovaj, na svadbi, a u drugoj sam se ljubio sa tom glumicom jednom. Nema da pa, prva uloga pa se ljubio sa glumicom. Još sam pomislio, ako daj neka scena da se ljubimo i stvarno. A koja je glumica u pitanju? U, ne znam, ne znam. Nisam, ovaj, nisam joj zapamtio ime. Nisi samo bitno da se ljubiš. Ma, skoncentrio sam se da to izgleda kako treba. A gde bi volao, ti sad postoji nešto... ima... Glumio sam ja u jednoj slovenačkoj seriji, to jest verziji... Slovenačkoj verziji, tu sam glumio... stripera kao i tako. Stripera si glumio? Da. Nemoj da priš. U slovenačkoj seriji? Jeste, Drage sosjede se zove. Aha, znači kao komšija. Pa, angažo... Sosjede, dragi sosjede, komšije. Da, da, dragi komšije, to je to. To je ovo kod nas, vrata do vrata, to je naša verzija. Aha, aha. I ovaj... I, brate, kako si se našao u toj ulozi? To je dobro pitanje sada. Pa to je baš bilo zezanje, oni su tamo pomrli u smeha. Ja sam bio god do pojasa i kao kauboj nešto, kao pucam, ne. Aha. Tako da to je bilo smijenje. Ali kratko nisam se full skidao i nisam imao ovaj nastup. Triperski. I je li dobra zarada? Candy, ja ti dogovaram pa neki posao. Da. Hvala, brate. Hvala. Ne, znaš, ne znaš. Misliš na me? Jesi vidio, misliš? Šta si, ne? Daj to. Ja mislim, pričaš sad za čovjek. Ne, ne, tebi dogovaram neki posao. Neko je napisao, joj, treba mi seks. Ja sam rekao, kako da pomognemo. Je li ima da se kupi? Ima. Gde? Candy, sat vremena 100 evra. Da mu pošaljem klip, je li ima smeštaj? Ajde, ima, ima. Pitaj ga. Kaže, hoće. Da, bio sam i bolničar u Getman centru, to sam isto glumio. Dobro. Če, ali postoji, znači, šta, jel imaš neki... Postoji posao koji nisi radio, znači kao... Ti si kao Johnny Sins. Jel ima sad... Jel ima neka... A jel je počeo ko stripper, da? Jel ima neka... Pa to, jel ima neka serija u kojoj bi ovaj, volio da učestvuješ? Mislim, šta bi volio da radiš sada, nešto što se radi, ili neki film? Jel ovaj, se baviš možda... Volio bi Južni vetar, moram ti prije. Južni vetar, da. Pa dobro, čudno, s obzirom da pišeš knjige o kriminalu. Da. Volio bi da me ošli na kratko i da me da gledam neki krimus, volio bi da gledam krimus. Pa to mi je ovaj uopšte možda i teško. Volio bi da me ubije Maraš, znaš. Ja sam da... Ili da se bijemo, na primjer. Ovaj, pa to uopšte možda nije toliko teško za izvesti sad, obzirom da je ovaj Avromovski čovjek koji to režira, piše, jeli, on je ovaj, vrlo je dostupan sada i na društvenim mrežama i tako dalje, možeš da ga kontaktiraš, što ne bi to uradio? Pa meni to se nekako delo kao da smaranje, kao da ga to guši, da ga smara. Da, dobro, vjerovatno mu se dosta ljudi javi kao, ej, znaš, da, da, ja bi volio. Kako to mlađi. Da. Pošalji mu knjigu, čovječ. Da snimi film. Zašto da ne? Čekaj, ja izvini sad da govorim ovdje. Da. Naravno. Pitaju, ali koristiš zaštitu? Naravno. Ako kiša pada, kiša brano obavezno. Obavezno. Kapa na glavu. Kapa na glavu. Bez ja, toga ništa. Ja sam napisao filmski scenarij, ali to je komedija, nije knjiga. Komedija? Komedija. A kažu da je najteže pisati zapravo komediju. Jeste, najteže, ili ti moraš da zasmeješ publiku, ako to ne urodiš, žaba se pisao sve. Dobro, dajno, kako ne imaš... Ne bih da nasmeješ. Jel to, jel gotov scenarij? Jeste. Jel imaš neku scenu? Posle emisije, ćemo ti reći na koju adresu možeš da ga pošalješ. Da, ovo ovaj, je uđe u razmatranje, da se malo to pogleda, da se vidi da li ima prostora za tako nešto. A hoćeš da nam ukratko kažeš u čemu se radi? Pa, to je niskobudžetni, običan film. O momku koji ideš, valeriš se menja devojke i onda skapira da to nije uopšte poenta, da treba imati samo jednu i biti zajedno. Je li tako? Da. Je li to stvarno poenta? Pa je, u suštini jeste. A, jesi ti možda bio taj momak? Pa slično nešto, da. Slično nešto. Slično nešto. Znači, ova, nisam ideš, valeriše se. On ideš, valeriše se i onda skonta da to nije to. Jer pa se da, on, sve, on sve rešava odnosima sa ženom, sa seksualnim odnosima sa ženom, sve rešava. Aha. Znači, na faksu ima problema, on sad profesor kom ili dekan kom odradi to. Aha. Kao šarmina ih osvoji, ih na poslu problemi šeficu osvoji. Aha. Sve rešava tim nekim šarom, tim munjem i to. I... Djivo je mnogo jako. Vrat. Ali vidiš, dobro. A pride uz to, ovaj, se malo šalim i na konto filmadžija, snimanja. Aha. I tako to. Ovaj. Malo antifilm, malo parodija na snimanje filma. Ovaj. Dobro. Tu dobro. Se malo igramo. Ovaj, čekaj, ovo sada ide, ovo je sad malo ovde uletelo u neku drugu priču, evo i ovo možeš iskoristiti, ja sad ne znam koje, kaže, u koji deo grada, daj mu broj, nek zakaže, alo, nemoj da se praviš lud, daj mu broj.
Ja ću postati Kendi tvoj broj ovde. Hoću Bogami. Znaš zašto? Normalno. Zato što je ovo idealan način i trenutak da se ja tebi osvetim za ono što si ti meni uradio. Mislim, ne osvetim. E, ali nije isto. Sjećaš se ti onog momka jednog, jel? To je dijete bilo. Molim, pa možda i ovo neko dijete. Nekom, dobro. Jednom prilikom Kendi je bio ovaj, tu negde po gradu. Sve jednog dečaka. I prišli su mu ljudi. Daj, ovdje. Ovo ću, dođi s nama, bre, dođi, daj. I prišli su mu ljudi i kao, šta je moje, sve? A? Jeste. Hvala lepo, divno ste, gospođo. Hvala. U šta ste pljunuli, da znam. Treba da pogodiš, kao. Hvala. E, Kendi, evo je Miranda, razgovarajte malo s njom. Evo, ovo može da ti bude, ja verujem da bi Miranda bila raspoložena da ti bude glumica u nekom filmu. Ovo je starija gospođa. Da, ono se često javlja sa logističke plaže. Kuma, da li se čujemo? Halo! Čekaj, polako Miranda, mi tebe ne čujemo, samo da aktiviramo ton. Gde je ton? Je ton. Polako Mirandice, dok ja promešam nes. Lagano. Evo, prekinu, vidi majke. Evo, nisam prekinula. Gde si, Miranda? Evo me u krevetu. Ne, lažeš, pokaži da vidimo. Evo. Šta radiš, kuma, kako si? Obično nas zove sa nudističke plaže. E, pa nisam danas na nudističkoj, nešto me boli i rame, pa sam legla. Da odmoriš malo. Treba li se izmasirati, šta, Miranda? Mene moj šaci masira. A to pitam, da li šaci masira? Da. Da. A još da ti kažem da ja ovog što bi prevario, obesila bi ga za jajca. Znači ti mi napala šacija? Jeste. Da. I kastrirala bi ga. Dobro, ajde da polako sada, lagano da... Ne moramo o metodama. Ne moramo sada baš u to. Reci što mi, Miranda... A? A što ne? Pa dobro ne, nego ne moraš da nam pričaš sad baš šta bi mu radila. A kuma, kako ti zoveš talog od kafe? Ja zovem soc ili drob. Drob? Drob. Drob se kaže kod mene u Istri. Aha, ovamo soc. Dobro. To je sad četvrta varijanta. Dobro, Miranda? Da. Ovaj, kako si, šta radiš? Uživaš li? Jesi i dalje u Srbiji? Uživam, jesam, sad sam u Srbiji, još malo pa ću da idem negde, ne znam ni ja i tako. Hoćeš li gostovati kod nas? Hoću. Sa fondu? Što nisi ušla u elitu, Miranda? Pa kako, da uđem kad me nisu pozvali. E, pa to ti to. Dobro, Miranda. Ja bi volela. Znači... A kaži mi... Hoćeš da ti spremam onu supu, to je sok od vina. Obavezno. Obavezno, može. Kad? Ajde. Kad god kažeš, ja ću da dođem. Ajde, stvarno sledeći vikend da ovde se vidimo. Evo, ja sada stvarno moram da ovlastim ovog ovde Kendija, malog momka, ludog, on je lud, Miranda. On je totalno poludeo u poslednje vreme. Slušaj me, Miranda, on je totalno poludeo, ovaj tvoj kumić je totalno poludeo u poslednje vreme. I tako se, koliko puta smo se dogovorili da se vidimo, ja ti kažem, zvaće te on, on te nikad ne pozove. Ne, volim ja njega, on je moj kum. Hvala kuma i ja tebe. Ajde, molim te, čujte se vas dvoje posle emisije, dogovorite se. Iduće subote ovde da nas spremaš fondu i da nas spremaš taj... Randevu. Kako se zove? Supu tu. Da. E, ali ja bi stvarno ono s onim sirom jeo, meni je ono super. A, ono sa sirom, to ti je fondi. Pa to fondi. Pa to fondi. A ne, ovo supa, to ti je od sok od grožđa. Pa ajde da pravimo i jedno i drugo, Miranda. Važ, a ne moramo može... Moramo fondi s nečim zaliti. Pa i to što, sa tom supom. Da. To je to. Ništa. Sve smo se dogovorili. Ajde, Mirandice, čućemo se, imamo ovde neke poruke isto za Kendija. Znači, izgleda da je ovo je malo sada otišlo. Daj mu broj da odemo u krevet, hoćeš poslat broj ili da skačem u Dunav, nisi fair. Šta sada radim? Kendi je idealan. Pitaj ga koliko mu je prase. Stani, jel sad pita za tebe ili...
ne znam. To si ja sad pitan. Što ovo znači? Kako koliko? Pa evo, tu sam. Okej. Okay. Ništa, hvala pozdrav. Mare, dobar je to scenarij. Jesi probao nekome da ga ponudiš? Pa jesam, da. I? A neko nisu još spremni, kao još nisu sigurni, kao tako. Kao nemaju još sredstava. Dobro. Pa dobro, brate, znaš kako, neki, neki scenari su čekali u fioci po mnogo, mnogo godina. Ja me da te to obeshrabri, piši dalje. Piši još, piši neki krimi, pomozi Avramovskom da napiše, viš ti imaš krimi priče, a on čovjek snima. Znači sad sledeće, ovo postaje ovaj Južni vetar, postaje, znači kao ova Fast and Furious, kako zove, brate? Brzi i besni. Brzi i besni. Da, oni su toliko su ljudi pisali da nisu više znali šta će, pa su podmornicom iz aviona skočili iz koje je izletao automobil koji leti. Da, mislim, još gora verzija je The Walking Dead, koja kad se završi imaš 7 nastavaka, 7 drugih serija. Da pratiš, sad ti biraš gdje ćeš da odeš u kom smjeru. Kako to moguće? Vjeruj mi, to me ubilo u pojem jer sam čekao kraj. Toliko dugo sam gledao seriju i kad sam vidio da kraj nije kraj, vrati. Nema kraja. Nema kraja. To je mnogo kad snimaju toliko, to već je mnogo. Ali oni zarađuju nenormalne pare od toga, znaš, opet neđe, njih shvatam. Oni su se posvetili, to je njihovo, rade to. Znaš, ne zanima ih ništa drugo. Šta može više se desi u Fast and Furious, to je Brzi i Vesni? To je koliko, 10-11, koliko filmova? Da, mislim. To je opet ništa naspram 11-12 sezona serije, pa plus novih 6-7 serija. To je, vrate, nenormalno. Tako da, eto. Ali dok može da se muze, muze se. Taj naziv Brzi i Vesni baš je super, Bojan nego Paklene ulice. Ne znam zašto nismo nazvali film Brzi i Vesni. Šta? Što je Paklene ulice? Paklene ulice, da. To je se zvalo Paklene ulice, čovječe. A lepše je Brzi i Vesni, mislim baš. Kako to sad? Fast and Furious, da. Pa Fast and Furious, Paklene ulice. Paklene ulice je bilo na početku. Zato što se to više baziralo tada na vožnju i na kola. Na ulici, ove nelegalne trke na ulici. A onda, posle trećeg nastavka, su videli kao maturi, pa kao sve smo u ulici obišli. Više, nema ulici. Daj malo sad, nek dođe Jason Statham da prebije ovde nekog. I onda su stavili Brzi i besni, da, jer Statham je bio besan. Ali ja mislim da naši ne prevode, nego oni nas zovu film po njima, kako bi mislili. Kako oni mislili. Ostale prevode, ne prevode. Da. Pa da, Breaking Bad kao čista hemija, znaš. Da, ima, eto. Ima nekih kretinskih, ima nekih kretinskih prevoda i to znam, to provolim kada hoću da gledam neki film, to se retko desi. Ali više vremena onda provedem tražići film koji bih gledao, jer... I na kraju ne odgledaš film, znaš? Ne odgledam, pa to, da. Pa. Jer ja uzem sad na TV-u, znaš, pa i sad imam one... Up, kedi jebati. Ovo slike neke. Zgodno. Hoćeš da ideš, bro? Boki je odšao. Hoćeš da ideš? Boki! E, zaboravim da ti kazujem, šutru zgodno, u pola devet. Gde u pola devet? Sad? Snimam. Ne, pa šta mu to sad pričaš, ti neprijatno? Zaboravit ću. Kako odjednom on sad ovo uredi, šta se dešava? Čekaj da pitam, smijem ovo da pokažemo, pa neka Candy, neka odluče gledovac da li Candy ide. Kaže Candy ekstra. Kaže Candy, sutra u devet snimamo. Jes zgodno. U devet snimamo. Snimamo. E, šta sam krenuo kažem? Da. I onda uzmem ono na to i naš na ovim filmskim kanalima i dole ono da premotavam da vidim šta ima. I poenta cijele priče je što su ti filmovi možda i dobri, možda neke i zna, možda bi neke i pogledao, ali su prevedeni na naš, a oni prevodi su katastrofalni. Pa da, više su nazivi nego prevodi, da. E, to ti je to. Ćemo do Požarevca. Hoćemo do Požarevca, Mare. Znači, filmski scenario, baviš se modelingom i u tome i dalje si istrajan? Pa ne više, to je sad stalo. Sad, eto, fokus je ako bude nešto da se glumi, to... Sad te revije, to više. Dobro, želimo ti svu sreću. Ako budemo negde nešto čuli ili se budemo setili s kim možemo da ti povežemo i na koji način, mi ćemo to i da uradimo. To bi za film volao, za scenariju, da. Eto, to ćemo da uradimo, da. Uzit ćemo, imamo tvoj broj, pa ćemo da... Morao bi da nam proslediš, naravno, neki sinopsis. Da bismo mi mogli to da prosledimo dalje. No, komedija i kao koncept uopšte nije loš, interesantan je. Želimo ti svu sreću, želimo ti da napišeš još puno, puno ovih velikih gradskih, prigradskih i svetskih priča i da budeš ono u nekim best-seller opcijama, što će se definitivno i desiti.
Mi moramo da odemo na kratke reklame, da pogledamo ovu sliku u Zoom varijanti i onda ćemo otići direktno u Požarevac. Tebi hvala na gostovanju, bio si divan, čaroban i majestralan gost, ali evo, neke stvari su nam omele. Šta, ne znam šta bih ti rekao. Eto. Ćao svima, volimo vas. Ajde. Nalazimo se u samom centru, je li tako? Požarevca, kod turističke infocentar i organizacija. Sve je tu na jednom mjestu. A sa nama je gospodin koji se zove? Vasilije Baldić, direktor turističke organizacije grada Požarevca. A, vi ste direktor, čast. Eto, sad sam... I meni je čast, da me intervjušite. Da. A, nas zanima je ovako, mi smo prvi put, ja i moj dragi kolega u Požarevcu, i sad kao neko ko je prvi put tu, mi smo mogli nešto tražiti na internetu, ali najbolje je pitati nekog ko najviše zna, to ste svakako vi. Šta treba posjetiti u Požarevcu? Šta biste vi rekli nekom ovako ko prvi put dođe, gde biste ga uputili, otiđi tu i tu, vidi to i to, i na taj način ćeš nekako osjetiti pravi duh Požarevca? Upravo tako, obzirom da vi dolazite iz Beograda, znači autoputem M75 da se isključujete na petlji za Požarevac. Prvo što vam sa desne strane nailazi, to je Ergela Ljubičevo, najstarija, da tako kažem, srpska Ergela, na čijoj tradiciji su nastale i nada sve čuvene Ljubičevsko-konjičke igre koje su ove godine održane jubilarne po 60. put. Daljim ulaskom u grad, ono da prvo na šta nailaze, te u samom centru nalazi se gradski park sa okružnim zdanjem koje je takođe podigao knjaz Miloš Obrenović i njemu čast podignut spomenik. Sve je to dostupno za sve turiste i gledalce, mogu da obiđu svečane salone koji su reprezentativni i očuvani u freskopisu još od dana, da tako kažem, izgradnje. I sve je u krugu dvojke, kako bi ja rekao, ovde u Požarevcu. Najbitnije kulturne ustave, znači Galerija Milene Pavlović Barili, Narodni muzej koji je drugi osnovan posle Beogradskog takozvanog Krstine kući, koji ima lapidarijum u kome su predmeti koji su iskopani na arheološkom lokalitetu Viminacijum. Na obližnom brdu Tulba nalazi se obležje Požarevačkog mira, koji je potpisan između Austro-Ugarske i Turske 1718. godine i nekoliko zgrada ranog graditeljstva 19. veka, koje su u autentičnom ili etno stilu sa stalnim postavkama i interijera i eksterijera. Spomen park Čačalica, koga mi nazivamo pluća grada, na desetak minuta od centra grada, šetalište, rekreativnog sadržaja, nekoliko istorijskih spomenika, pre svega našim palim borcima u narodnooslobodičkoj borbi i crnoarmecima. 441 je sahranjen ovde na posebnom spomeniku i mi uvek za dan pobede i za dan oslobođenja koji se svake godine proslavlja 15. oktobra i koji je sticajem raznih okolnosti i u Prvom i Drugom svetskom ratu je Požarevac imao oslobođenje u, da kažem, u tom terminu. Dalje sigurno ne možemo zaobiđemo arheološki park Viminacijum, koji je jedna prosto meka i za arheologe i za naučnike, normalno i za posetioce. Trenutno po našim analizama najveći broj posetilaca upravo na ovom lokalitetu, koji ne radi samo 1. januara, znači svaki dan radi, svaki praznik, svaku subotu, nedelju, gde mogu da obiđu mauzolej Kosteljana, naučni centar, Limes park, Avantura park, zatim Severnu kapiju Rimskog vojnog logora, terme i amfiteatar u kome povremeno organizujemo Viminacijum fest, znači jedna smotra predstava koje u sebi nose, da kažem, mitske epove i legende, da tako kažem. Prostor je idealan i za razne koncerte, kao i za razne radionice od dečeg uzrasta do odraslih, čak i za team building je ono što je potrebno savremenom čoveku koji živi u, da kažem, u ovo vreme. Nekoliko manastira tipa Rukumije, koji je na tom pravcu,
od Požeca prema Viminacijumu, manastir Sestroljin, takođe prepoznatljivi. U Starom Kostolcu čuvena Todića crkva, u samom Kostolcu plaža. To je jedna plaža koja je, da kažem, uređena u samom gradu, obzirom da grad kao grad ima samo jedan otvoren bazen, a u izgradnji će uskoro biti zatvoren bazen. Znači, možemo reći da su sve nekako zanimljivosti i znamenitosti relativno jako blizu samom centru grada. Jesu. Najdalja destinacija je Viminacijum, 17-18 km otprilike odavde, ali i to što je tako daleko, to ne predstavlja nikakav problem. To dokazuje i broj poseta koji se i na dnevnom i na mesečnim i na godišnjem nivou ostvaruju. A spomenuli ste 15. oktobar i koliko je bitan za sam grad. Požarevac, da li nešto turistička organizacija ove godine priprema konkretno za taj datum? Pa, verovatno ćemo, pored, da kažem, promocije regiona Donjeg Podunavlja u regionalnom smislu, koju ćemo raditi ovde na trgu, planirali smo da držimo jedan, da tako kažem, koncert za sve građane ovog grada. Dobro, hvala, to je to. Znači, mislim da ste sve najbitnije vi rekli, vas nema potpitanja za vas, nema sve, znate šta je bitno. Ne znam šta bih vas još dodatno pitao, ako ste nešto možda preskočili da nam kažete šta bi još trebali posjetiti u samom, možda, centru grada. Pa dobro, ovde je obilje, da tako kažem, kafića i drugih lokala gde i mladi i ostali mogu da lepo popiju, lepo pojedu. Bogata gastronomska ponuda i u centru i, da tako kažem, i van centra. Požarevački hipodrom isto je meka i šetalište i vežbalište svih građana, tamo trče, treniraju ljudi rekreativno, pored toga što se održavaju trenizi konja za galopske i kasačke trke. Hvala. Hvala i vama. Hola, hola, kome estas? Požarevac, very nice. Videli ste snimke grada. Moramo se zahvalimo turističkoj organizaciji, svim ljudima divnim koji su nam ustupili ove neke snimke iz drona, jer mi smo poneli dron. Gavra i ekipa, da. Gavra i ekipa, Gavra nam je to sve... Mislim, neba prije svih, ona si upoznala. Znači, neba, Gavra i ekipa. Daj, sklonimo ovo, koga biste vi napali, malo sad ovo čudno. Da, čudno su. Da mi neko, da mi neka lista kanali, koga biste... Koga biste vi napali, kao? Evo, jedna devojka se javila i ona bi napala Kendija. Daj, da zovem. Jedna devojka se javila i ona bi napala Kendija. Kendi, dođi ovde da te vidi. Da ne bude, da sve bude kako treba. Neka, ne mora, brate. Ko zna o kome se... Dođi! Neka, hvala. Dođi da te vidi. Evo, vidit ćemo ako se javi. Stidan, ja sam inače stidan, ja ne mogu tako, mora, znaš. Uglavnom, jedna devojka se interesuje za Kendija. Čitali smo poruke malo pre, znači... daj mi njegov broj, želim da... opštimo seksualno. Poslala je čak i sliku, pa je i obrisala, jer Kendi nije reagovao na vreme, vidiš Kendi? Pitaj ga, ima li nade za nas, to je ona to napisala i sad... Ta pjesma već postoji. Ne, uspevamo da dobijemo. Ajde, poziv ovako, besplatan Viber poziv, znači audio, ne mora video. Samo da, što se kaže, verifikujemo da ovo nije neki lažni nalog. A onda Kendi neka prosudi da li želi da se upusti u ovakav vid, što se kaže... eksploatacije svoga tela. Mogao bi da zaradiš, vidiš, spremni su ljudi da plate. Ovo, još kažem, znači, još kako ide poruka, evo ti. Ništa. Kaže poruka, častiću te šta bi. Znači, ja treba da zaradim, ja bi tu bio makro. Ja bi bio mikro. Pa dobro, u nekom momentu, posle možda, nakon nekog nadražaja, možda bi bio više mikro, bio bi i ti makro. Mislim, ovo. Vidi, na kraju će biti da nas neki radašin voza opasno. U zelenoj haljini... Dobro, samo moment, jedan trenutak. Znači, 12:30, tako nešto.
12.31, vreme je za našu standardnu rubriku koju imamo u našim emisijama. To je gledanje storija Ane Radulović. Sve ono što ste propustili kada je Ana Radulović u pitanju, imate priliku da pogledate u našoj emisiji. Mi pratimo njene storije zajedno sa vama i komentarišemo ih. Nismo jednu dobru rubriku odradili sa čovjekom. Ja, on je baš trebao da bude taj. Sad se sjeti. Daj, vrati ga. Je li tu? Ako je tu, vratite ga, eh. Ako je tu, vratite ga. Ako je tu, vratite ga, samo da odradimo. Dok mi odradimo rubriku od gledanje storije Ane Radulović. Stavite ovu bubicu. Gledamo. Vraću gosta. Nemoj, ako je otišao, ako je izašao, nemoj. Ne, ako je otišao, nema pa, nego samo ako je tu, brate, u kući. E. A ako je ispred, dobro, ne mora, ajde da ga ne. Pa dobro, šta, nemoj, ako je ispred, možda je. Dobro, ajde, nije toliko, da. Trebamo, dečka, ajde. Idemo dalje, znači, gledanje storije Ane Radulović, dva storija nisu available, šta je ovo? A zašto uvijek nisu available? Pa ona nas izgleda nas je blokirala. Moguće. Izgleda nas je blokirala, da ne možemo da pratimo. Panda hoće dati broj ili ne? Mora da te vidi prvo. Prvo, a sliku si obrisala. Dosta, ozbiljno ti je stalo, brate, da vidiš. I sad, dečko, ne zna. Ajde, ne zna. Misli da si neki lik. E, gledanje storije Ane Radulović, drugi pokušaj. Take two. Evo ga, radi. Znači, Ana Radulović... A onda dođu kao gospođe, znaš, šta će joj to kad... Šta će joj kao to pojedini ovdje kad je branio, znaš, kao šta će ona, što ona mora da kuva? Šta? Ana Radulović prvi put progovorila o razvodu zbog svojih društvenih mreža, dobro. Pa prva asocijacija mi je cijelo moje odrastanje. Evo, gospođa. S obzirom da sam, otkako znam za sebe, odrastala uz televiziju Pink i evo mogu slobodno da kažem da sam jako srećna i uzbuđena što danas zajedno sa njima kao deo te televizije proslavljam njihov 29. rođendan. To kad sam bila mlađa nisam mogla ni da zamislim, mogla sam da sanjam. Pinković 29 godina polazi za rukom da pomera granice i postavlja standarde. Na medijskom tržištu je neprikosnoven lider, a svakodnevno opravdava poverenje miliona širom kontinenta, nudeći najbolji zabavni i informativni program. Srđan Kujekalović, televizija Pink. Joj, Kujekale, brate moj! Gledaj istoriju Ane Radulović, evo kako je sinoć Anči zablistala u haljini, haljine za vile i jastuk od svile. Zelena haljina, znači i ove minđuše. Tiho. Tiho. To je standardna riječ svakog voditelja, znaš kao, tiho. To je, pre svega, znači, na obuci za voditelja realitija. Prvo ide tiho. Da čujem kako kažeš tiho. Tiho, ne, ne. Moraš da... Tiho, moraš reći glasno. Tiho, moraš reći glasno. Tiho! To ti je ironija. Evo. E, Mare, izvini, brate, mi smo, imamo neke standardne rubrike u našoj emisiji, malo pre smo se zapričali s tobom. I zaboravili smo da odradimo tu rubriku, tako da hvala ti što si se vratio. A ti si, mislimo da si idealan lik za ovu rubriku. Đole, Đogi su je radili, okreni, okreni malo ovaj koje bi uspješ. Ekran gde je Saša Popović ovako. Da ne vidi. Da ne vidi čovjek. Aha, aha. Znači sad ne treba da gledaš taj. E, bravo, Đole, to, tako je Đole. Dobro, dobro nisi baš Đole. Đole, Đole, nije vidio ni prije. Đole, sad Đole, ne vidiš Đole. Postavi TV, Đole. Đole, polako, Đole. Ej, Đole, polio TV kući, znaš. Ne u tu rupu, Đole. Slušajte. Marko Mićović sa nama i mi imamo rubriku koja se zove Jak na rečima. Aha, aha, znam. A ti si poprilično jak na rečima, obzirom da pišeš knjige. U, ne znam, vidjet ćemo. Ove, molim vas, ali Anči i moj kum su mi najlepši, nema ljutiš. Šta? Volim vas sve, ali Anči i moj kum su mi najbolji, najlepši, nema ljutiš. Dobro, Miranda, hvala ti. Ovako, oka, dobro. E, jak na rečima, znači ovako, ja ti kažem jednu reč, a ti kažeš šta misliš da ta reč znači. Ako znaš šta znači, super. Ako ne znaš, ti onda kažeš. Važi? Važi, važi. Ima ovde nekih reči koje ja poslednji ovo, kad mi prevedu šta znači ovde, ja ne znam, tako da... Evo jedna vijest koja je upravo izašla, spomenuli smo čovjeka, pa evo da kažem, Miloš Biković postaje tata. Nemoj da pričaš! Evo, sad smo ga spominjali, tako da eto sad upravo izašla vijest. Eto.
Provjerite zbog... da ne bude da sam ja rekao možda čestitam. Možda zbog obaveza, razumeš to... A kad se ženio? A? Kad se ženio? Kad se ženio? Pa možda se nije oženio, kako je to veze ima. Tačno je. Bilo Điković postaje tato, da, slavni glumac, njegova prelijepa izabranica Ivana Malić, znači nije se oženio, jel? Pretpostavljamo. Nije, nije, pa i dalje Biković. Čekaju bebu, da i dalje Biković. I dalje, oženio, i dalje Maraš. Ja rečima. Ajde, da, da, izvinite. Ja rečima. Hajita. Upa, to japanski zvuči. Hajita. Ali je naša riječ, koriste je naši ljudi. Ako ne znaš šta što konkretno šta bi mogla, ti reci na šta ti zvuči ili najpopližnije šta misliš da je. Pa mora da je neka starinska reč, ono, da stariji ljudi govore. Koje opisuje šta? Šta znači da je? Pa možda neka posuda nešto. Ne. Posuda. To je soba za stanovanje na lađi. Kajita. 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 To bismo mi znali, naravno, da neko od nas ima lađu. Da, da, da. Pošto nemamo, sad se vidi da smo sirotinja, idemo dalje. Možda je turcizam. Septet. To kao septičko nešto, septička jama. Muzički komad u 7 glasova ili 7 instrumenta. Sastav od 7 muzičara. Septet. Da, kao što je Sixtet. Sixtet i Septet. Ti si Sixtet, jelik. Sixtet. Samo ti Six na pameti od kad si vidio ovu devojku. Da, da. Sixtet. Sa burmom na ruci. Burmom na ruci. Nije burma, bre, neka kao ovaj, bože, običan prsten. Da, da, onaj dječji prsten. Običan, da. U kinder jaje. Šta ti s dječjim prstenom družiš, da šalješ, šta pričaš, si je normalno. E, ajmo ovo. Evo, ovo bi mogu znati. Fibra. Ma to zvuči kao instrument, zvuči kao neka ribe. Ne? Ko riba nek. Fibra. Fibra. Fabri fibra, fabri fibru, nije. To je vlakno, žilica, končić, mili mišićno vlakno. Fibra, fiber. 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 Dobro, idemo dalje, jak na rečima. E! Uš! Niko ne koristi te reče. Rio parograf. Rio parograf. Ne, ne, ovo je, to je to, Niko, znači jakna, da vidimo koliko si jakna rečima. Rio parograf. Rio je na španskom reka, sad da li ima... Kako, kako? Rio je na španskom reka. Šta si reka? Jesi nešto reka? Rio parograf, ne znaš. Ne znam, ne znam. To je mazalo rđav slikar. Slikar koji slika prljave predmete. Slikar znači, koji slika prljave predmete. Za sve postoji reč. Mi smo u stvari kao, znači, kapiraš? I da vidimo šta je demarš. Demarš. To je nešto na francuski. Demarš. Nije demarš, nego je demarš. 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 Pa kad te neko mašne, ti pitaš gde, da znaš čisto. To je korak ili postupak. Eto ti, po toga je nastalo marš. Kao. Učiniti demarš, preduzeti i potrebne mere. Pa da, marš, kao korak demarš. Tamo, korak da. Tamo. Un paso adelante, korak. Preduzeti korak. To je to. Postupati po nekoj stvari. Vidiš ako se sve složiš. Demarš je kada je nešto, razumeš, ustanovljena neka ruta, tamo. Demarš tamo. Ajde marš tamo. Ajde marš tamo. To ti je to. Ajde marš tamo. A da si mi pitao šta je na tušček, to nisam. E, pa brate, pa ajde. E, da baba ima ono, bilo bi deda je. Ili da? Kala kokagije. Da. I ajde da vidimo šta znači ovo. Kala kokagije je žena koja je lepo iz polja. I moralno kako je lepa, lepa? Da. Unutra iz polja i moralno je fizički lepa žena. Kako? Grci kažu. Kala kokagije. Kala kokagije. Je žena koja je lepa i unutra iz polja. Ajde ti meni, znači šta znači retardirati? Pa grešiti, zabagovati. Zabosti. Usporavati, usporiti, izostajati, zadicnjavati ili sporo, ići sporo. Aha. Retardirati, eto. Ko bi rekao? Ja sam mislio da je to nešto. A? Okreni ga, dosta je bilo. Dosta je bilo. A DJ Neba čeka da vidi sebe od jutros. DJ Neba čeka da vidi sebe od jutros. Mare, hvala ti još jednom što si se vratio. Odradili smo s tobom našu... Pozdravit ćemo te još jednom. Standardnu rubriku. Stvarno, želimo ti svu sreću u životu. Znači, jak na rečima. Ti si jedini čovjek koji je gostovao kod nas dva puta u jednoj emisiji. Tako da, eto i to je. Ja mislim da je ovo jedan rekord. Slušaj šta kaže ovaj.
koji lik udata sam da prevarim muža, ako neće onda mi daj drugog. Ima li neko ko hoće da ih je? Davide! Jo! Davide! Ajde dok nisi otišao, Davide! Leti je tega 4 sata! Daj nam onu sliku da pokažemo jednom liku! Daj nam sliku, onu, nam sliku, sliku, onu. E, pa reći da Italija možda... Opet. Možda bih htjela. Onu, onu, opet. Ima jedan Italijan. Tu. E, tako. Idemo da gledamo, vraćamo se slikom u Požarevac. Candy dobija ponude seksualne prirode u emisiji, ali Candy, kao što vidiš, dok se ti smisliš, neko drugi će da, razumeš, tu mu ga da. Odlazimo, Požarevac, vraćamo se brzo. Ćao, hvala ti, Marija. Ništa. Dobro jutro, dobar dan, braći i bratanice, dobrodošli na još jedno znamenito mesto grada Požarevca, mesto okupljanja, mesto pronalaženja sebe, mesto pronalaženja istomišljenika i mesto na kome ćete definitivno uz pomoć ovih divnih, dobrih ljudi ovde moći možda da pronađete i put do ušiju, srca i glava i duše nekih mnogih ljudi koji bi slušali vašu muziku, ako ste vi talentovani, da ovaj, svoj talent prinesete kroz pesmu na široke narodne mase. DJ Neba, čovek koji je naš vrhunski prijatelj, danas ovdje turistički vodič, čovek koji nam uvek izađe u susret i čovek koji se muzikom bavi dugi niz godina, ovaj, u poslednje vreme rešio je da se zaleti, da izroka svoju karijeru, izbacio je pesmu Pusti to. Postoji jedna legenda da je on to snimio, zato što mu često dođu na nastupima i smaraju ga Pusti to i on je napravio pesmu koja zove Pusti to i sad kad god mu kažu Pusti to, on Pusti to. DJ Neba radi sa jednim divnim momkom koji se zove Marko Isaković. Isako, reći će nam nešto više njih dvojica, ovo mesto u kome se sada nalazimo. Vi ćete posle imati priliku da pogledate kako je do ovog spektakularnog studija došlo i šta je ovde ranije bilo, ali ajde prvo da se oni tamo ispredstavljaju to što se kaže naš. Naš, momci, kako ste danas pokrenuli u Požarevac, nismo znali šta će nas sve ovde dočekati, a prije svega nismo očekivali ni ovakav studiju, sve ovo što ste vi uspjeli da napravite. Randevu studiju, to je još jedno spomenuo, mada će vidjeti ljudi. Predstavite se. Tu sve što piše. Predstavite se u stvari, kako, zašto, dolazim iz Požarevca. Otkud vas dvojica u stvari u priči, otkud vas dvojica zajedno, otkud studiju baš ovdje? Čudni su putevi, gospodnji, i pa ja mislim da se jedno 30 godina znamo. Ali sarađivali smo nikad konkretno i nikad ovako kao do sad. Jer što ja kažem, sve dečje bolesti smo prošli kroz život, on sa svojom ekipom, ja sa svojom. I na kraju, eto, inženjer odozgo nas je spojio i za sad stvarno lepo sarađujemo i nadam se još bolje saradnje i želio bih, u stvari volio bih i on da se predstavi ljudima jer napravio ovaj kutak za sve nas koji se zove Randevu studio i ja ću pre nego što on kaže da pozovem sve ljude koji vidjet ćete u klipu gdje on poziva sve ljude dobre volje koji znaju, a možda nemaju dovoljno sredstava za bavljanje muzikom, da se jave nama i pomoći im u realizaciji njihovih pesama, pomoći oko
stvaranja tekstova, oko pisanja muzike, tako da, dobro, Wilhelmen, što bi rekli? A, skup je ovo sport, ajde da čujemo i Mareta koliko je skup i kako... Da bude još skuplji, znaš. Čekaj, možeš i da usviraš nešto, brate, sa... Okej. Okay. Zadnjicu. Da, pa da. Mare, čuli smo od nebe, jel si ti slažeš da dobro sarađujete ili... Da, slažem se, ma ne bre, kakvi braze vas. Jeste, čudni su putevi gospodnji, to je tačno. Svi se skupimo i vratimo se odakle smo i počeli, odakle smo i krenuli i nekako sve se poklopi u jednom trenutku i nekako sve dođe na svoje mesto. Svako ko se cima, ko radi muziku iz duše, znači ko je onako, da kažem, da voli to baš onako svim srcem, se skupi. Tako da to je poenta priče. Druga stvar, svako ko želi da snima, ko želi dobar tekst, dobar mix mastering, dobre tekstove, to sam već rekao, nebitno, može da dođe u Randevu studio, dogovorit ćemo se. Ako ima talenta, dobrodošli. Jel bi to nema... iz Požarevca ili ne, može dođe neko kogod? Ne, samo iz... Zabavam se, može... Požarevac i okolina. Da, može, znači može iz Mišljenovca, može iz Kličevca, može iz Novog Sada, može iz Zagreba, može odakle god. Eto, tu svaku... ste opštine sa kojima sarađuje. da, sponsor. Ne, šalim se, znači svako ko ima dušu, ko voli ovu, ko voli muziku, ko voli generalno ovu igru, pošto ja to tako smatram igrom, znači mi dođemo ovdje da se provedemo lepo, da smislimo neki tekst, da to izbacimo na videlo i to je glavna poenta priče, mislim da je to i zašto se bavimo. Radi se sa dušom, što bi rekli. Ljudi će imati uskoro priliku da vide video koji si ti napravio od nula do svega ovoga što si napravio. Mene zanima tvoji početci, kad je to bilo, kako je to bilo i pretpostavljam da si maštao sve ovo jednog dana. Jesam, maštao sam stvarno. Davne 2007. brate, tako nešto sam počeo. Znači, radio sam rap, pa trap, pa sam radio... Kako su trendovi? Mislim, nisam pratio trendove, nego šta me pipa. Znam se. Razumeš? Šta me vozi tog trenutka, znaš, ono, to sam radio, kapiraš, i onda drugari kao, brate, si ti normalan, evo te radiš kao, radiš trap, pa radiš rap, pa radiš latino, pa radiš narodnjake, pa radiš, si ti lud. Ja rekao, brate, ono, jesam, lud sam, ali ono što volim, to radim u tom trenutku i onda kao posle se ispostavio, čekaj bre, pa ja mogu to sve da sklopim na jedno mesto u Randevu studio, znaš, i možda ja ne moram da izvodim, znaš, možda ja ne mogu to lepo da izvedem kao neki narodnjak, kao neki zabavnjak, možda će on bolje da bude u tome, znaš, ono, neka dođe, ono, na sklopimo mu pesmu lepo i to je to. Ja, kad nisi ni reper, ni treper, ni narodnjak, ni zabavnjak, onda si na neki način umjetnik, da. Pa, nešto na to. A ne bih se nazvao reperom, nego kao muzičar, znaš, u globalu. Otkud ime Randevu? Randevu, od moje prve pesme pravim randevu. To označava kao neki sastanak, bilo sad dalje ljubavni, poslovni. Randevu je mesto gdje se ljudi kao skupljaju i kao komuniciraju, ne znam, svašta nešto rade. Osim tehnologije, da, Randevu. Randevu. Osim tehnologije koja je svakako napredovala od tvojih početaka pa do danas, šta se razlikuje još u pripremi jedne pjesme? Koliko radiš dnevno, kako radiš, čekaš inspiraciju ili nekad radiš i na silu, što bi rekao? Ne radim na silu. Kada krenem i kad vidim da radim na silu, onda ne pipam. Sve se smanjuje taj dijapazon vremena koji je potreban da se napravi nešto, jer smo uigrani. Nisam samo ja. Znači, tu je i Neba, tu je i Baki, tu je i Loko, tu je i Nikola, tu je, mislim, Tijana, Zona, Jovana, Divergentna, mislim, sada da ne nabrajam više, stvarno, neko će se naljuti na mene ako ga ispustim, jer sam popio 2-3 piva, tako da kažem vam, baš onako timski radimo, ako ja ne znam nešto, zna Pera, ako ne zna Pera, zna Mika, ako ne zna Mika, zna Laza, ali Pera i Mika i Laza su na jednom mjestu. Ovo
nebo ovdje je nastalo, je li tako? Da, pusti da, to, da, da. Kako je išao rad, ko je radio, koliko si učestvovao ti, koliko učestvovao on ili neko možda treći? Svi smo, znači. Pa ne, ne, nego razmišljam, na šta mi se stalno vrti u glavi, kao kad pričam kao, ja, radili smo pesmu 3 mjeseca, ne zato što nismo imali inspiraciju to, nego nismo imali vremena zbog privatnih obaveza. Mi smo relativno brzo završili pesmu jer ja sam sedeo ili ovdje ili tu, imamo beatmakere koji je bio ovdje, Isa i Vlada, Loko su Sky. Radili, Vlada Sky, naš brat, Isa i Loko su ovdje spremali tekst, relativno brzo smo završili, par dana, da ne računam pauze, jedno 5-6 dana je trebalo da se sredi to, tako da imat ćete prilike, imali ste prilike da je čujete. A slušali su ljudi kod nas u emisiji više puta, što je nisi odmah izbacio, šta si čekao? Čekao sam da krene Elita. Aha. I tako da to je to. Da se sve poklopi da, kako treba. Pa da se to da to povuče priču, da bih mogao malo i medijski da provučem pesmu, jer većina ljudi sa vaše televizije i sa Pinka su imali, fokusirani su bili na Elitu, tako da nisam želeo, teo sam da krene to sve lagano, pa tek onda. Mislim i ne žurim lagano. Da, evo kolega, dobacuješ, šta dalje očekujem, pošto vi imate pregršt pjesama ovdje, ko zna šta sve ima i šta sve nema. Hoćete li vi nešto da objavljujete vaše, hoćete li, jeste se već dogovorili sa nekim da radite, ko će prvi, ćeš prvi nema? Nakon ove stvari, spremamo remix jedne ultra poznate naše stvari koja se predstavlja na Eurosongu. Nakon toga ide drugi single. Ja sam otprilike zacrtao da tu nekih mjeseci i pol do dva bude razlika između singlova i sad smo krenuli, nema stajanja. Imamo najavljene neke saradnje, još uvijek smo u nekim dogovorima. Da li sad? Imamo 6 minuta. Da su oni teški, teško je. A sa kim god da sam pričao o studiju, odmah je bila priča ko su, šta su. Polako, oni kao neki klinci, nisu klinci, to su ozbiljni ljudi, samo nisu bili u tom svetu ovom u kom sad ja plovim. Uvijek su radili drugu vrstu muzike i kvalitetno su radili, ima dosta izvođača koji sarađuju sa njima, ali nama nisu poznati ili ne pratimo tu, nisu mainstream. Tako da mi smo sad ušli, odnosno ja sam sa njima ušao u priču gdje hoćemo to malo još da komercijalizujemo i ja se nadam da ćemo kroz ovaj par mjeseci već da budemo u jakom hajpu. Da krenete sa hitovima. Pa, da. Šta se kod tebe radi? Kad će tvoja neka pjesma i koliko si ih do sad objavio, šta ima? Često sam slušao laži ove koje se spominju na televiziji povodom izbacivanja albuma, kad neko najavi album i onda to nikad ne bude. Da, ili za 10 godina. Od mene nemojte da očekujete ništa. Tako da, ok, spremam album, šalim se, ali ne želim pritisak, ne želim ništa, znači kad spremim, kad to bude dobro i kompaktno i da sam ja zadovoljan lično, tad će izaći, ne želim vremenski rok, kad se sve kockice poklope, tad će da bude. Zaboravio sam da spomenem Kristinu Kiru. Pa, ništa ovo, ova se načuna sad. U produkcijima nema. Izvini, brat. Reci mi, odlučio se za album. Zašto album, pošto dosta izvođača je u posljednje vrijeme kako krenulo sa albumom, koliko je to za izvođača zapravo teže? Neko više voli single pa single pa dok se neki ne probiješ? Nisam toliko poznat da bih mogao da izbacujem singlove i da bih se probio uz pomoć singlova. Znači moram da radim, moram da izbacim ceo album od 65 pesama da bih se probio na tržište. E onda poslije toga mogu da izbacujem singlove. Mislim, gledao sam kako to ide i mislim da je to najbezbedniji, najbezbolniji put da bi ne da se uspe, nego da te ljudi čuju ono što si ti zapravo i da... Znači ništa ispod 65? Pa ništa, ipak ono 64 nije dovoljno. Ništa, momci, onda gledat ćemo u nastavku da vidimo kako je sve ovo nastalo. Idemo sad malo u studio da eto, i mi se oprobamo i okušamo svoju sreću. Kako ćemo da zvučimo i kako neko da ti se javi samo eto, vama kad neko hoće da sarađuje sa vama sad vidi ovo, kako da vam se obrati? Neka se javi na Randevu studiju. Imamo Instagram, imam profil moj na Instagramu Isako_Isako, neka me aduju tu, niko neće da me aduje, znam, nema veze. Ako nekome treba pesma, neka se javi na Randevu studio. Znači, tu peglamo ga profi. Radimo ga profi. Htio sam da kažem, ajmo u studiju, vidimo kako peglaju, ali loše zvuči, nećemo, tako da ajmo u studiju. Ovdje me zove večera se sama, interinspektor i joj je za nama, ne brini se joj.
prijatelji, poslednji put za danas sa nama je naša draga i uvažena koleginica Tamara, naša vremenka, koja će nam saopštiti kako nas to vreme danas očekuje do kraja dana i šta možete i vi da očekujete tokom sledeće nedelje. Tamara, izvoli, molim te, obrati se divnim ljudima koji nas prati i gledaju. Dobar dan, dragi gledalci. Kao što vidite, ja sam trenutno bez šminke u live-u. A zašto? Zato što idem posle na sunčanje. A kao što možete videti, evo, danas nas očekuje mestimično sunčano s maksimalnom temperaturom do 28 stepeni, što znači da leto još traje. E, da vidimo za dalje. U ponedeljak nas očekuje pretežno sunčano, maksimalnih 30 stepeni. U utorak nekoliko pljuskova i jakih oluja sa grmljavinom. Tako da ne možete se sunčati, ali se možete kupati. Idemo u sredu. 25 stepeni maksimalnih, oluja sa grmljavinom u nekim oblastima, što znači nadamo se da nas neće strefiti u Beogradu. Idemo u četvrtak, toplije, 28 stepeni. Milina. Može, Ada, bazeni, ne znam da li su ovaj zatvoreni, prepostavljam pa da je... zatvorenih bazena gde ima, tako da... je. U petak, 30 stepeni, subota 29, narastajuća oblačnost. Sada će ljudi imati prilike da sede u svojim domovima i da prate nered, na primjer. Tako je. Da. Tako je. A nedelja, kažu, a nedelja hladnije, hladnije, tako da svakako ćete morati ostati uz nered i red televiziju. Hvala ti, Tamara, divna si. Candy, to bi u principu bilo to što se tiče ove današnje emisije. Ode, Tamara. Odme pršao je. Tamara. Zove, bilo to je. Da, brzo je prošlo. Da. Tako što se tiče ostatka ovih reportaža iz Požarevca, gledat ćemo i gledat ćete sve ostalo što smo mi pripremili i što imamo u šteku već u sredu, čini mi se, ili tako? Da, da, sredu. Ne u sredu. Sredu. Ne, radimo mi u sredu. Da, radimo u sredu. U sredu u okviru emisije... Ne, utorak. Utorak. Dva, možda utorak. Tri. U svakom slučaju gledajte svaki dan, pa iznenadit ćete se vi koji će voditi dva, možda tri. To je poenta više ba. Voditelja, svi su u rotaciji, sve to ide kako treba da ide. Ostajete uz red, vidimo se već sutra, naravno večeras, pratite emisiju Pitam za druga. To je počelo pre, u ponedeljak je počelo i već ove nedelje ćete videti eto šta se sve izdešavalo, ko su sve bili gosti i naravno večeras je gošća Jovana Jeremić. Aha, znači eto jedna... U emisiji predstavlja neke nove rubrike, neke nove stvari, priča o njima, priča o svom životu, priča o realitiju, o svemu. Elita i Pitam za druga na programu svake večeri od 20 časova na Red televiziji. Candy, volite tvoj brat. Voli brat tebe, doviđenja, hvala, privatno, srećno oba doma. Ćao. Vidimo se. Ajde, Anđela, ja bih bret, da ste mnogo. Ne redite. Rećemo, 5, 4, 3... Za sve nas koji jutro volimo da započnemo sa osmehom. Jutarnji program za sve one koji više garderobe imaju bačene preko stolice nego složene u ormanu. Za one koji ne nameštaju krevet kada ustanu jer se vode logikom da će opet da legnu. Za one koji tokom nedelje kada ustanu da se spreme za školu ili posao obuju dve različite čarape. Za sve one čije kolege nikada ne znaju da li se šale ili su ozbiljni. Za sve one koji razbacene stvari po radnom stolu zovu kreativnim neredom. Subotom i nedeljom od 10 časova na Red TV-u. Nered.